Dobre večer. Ja mu dam 100 evra, vi poludite. Dobro večer, kako ste? Ste dobro? Sad čekam ovde iza, ovo, razmišljam, nevjerojatno, potpuno mi isto, ono, i, kao i kod kuće. Stojim iza i čekam, zalepljene žvake ovako tu. I sad razmišljam, kakve to ljude ja dovodim u goste koji lepe žvake za moju scenografiju. Ovo. I u svakom slučaju nije lepo da lepe ove sa cimetom jer mi uopšte ne odgovaraju. Ja tu uzmem malo žvaćem dok ovi sviraju špicu. Tako da bih volio da budu od mente sljedeći put, ako već takva situacija da lepimo žvake za scenografiju. Jeste vi dobro? Bio prim šal, sad ste super, tako? Sad smo neko i nešto majkom, nema više ovo, da. Ipak počet ćemo od jedne tužne vesti i razvodi se Goca Tržan. Poraslo dete, osamostalilo se. Mada sad neko ko izašao na naslovnoj strani kao ja pre neki dan ne bi trebao zezat Goca Tržan zbog mlađih ovih momaka, tako da. Pa sam hteo tim povodom nešto da vam ispričam. Uđem ja tako, šalim se. Ne, ni majke mi, nego to, ja stvarno nemam ništa s tom devojkom. Dovijem da mi ne verujete, okej. Okay. Ne mislim, mi se poznajemo, ali mi nije devojka. Tako da, što ne znači da ja ne bih voleo da imam tako lepo i mladu devojku, ali pogledajte me, budimo realni. I samo sam hteo da kažem da Niki ima jedan novi kupaći, a ne ovaj koji ste vi objavili, to je stariji od pre 4 godine. Majke. Ne, ja hoću da obećam svim novinarima, stvarno, pošto vidim da je to mnogo bitna stvar, čim budem našao devojku, ja ću sam da se prijavim i reći ću ovo je moja devojka, okrećit ću sliku na Instagram i reći ću ovo je moja devojka. Evo, da svi znaju, mada mora se zahvalim, ovo je bilo najkorektnije pisanje o mom privatnom životu u posljednjih 10 godina, tako da očigledno napredujemo u tim odnosima i hvala svim kolegama koji nisu pisali da sam krmak, pijanac, narkoman, džukac i ono što inače pišu o meni. Tako da ovdje sam ispao čak i mladog duha, što je velika pohvala. Niki nije sportski podnela to pisanje i zato sam i rekao ovo za kupaći, jer između ostalog bilo i to je slika od pre 4 godine, taj kupaći je odvrtan. Tako da znate da sada sigurno ima lepši kupaći, ali sačekat ćemo juli da vidimo. Idemo mi sa vestima, može? Dečak odsekao prst u znak protesta što mu je otac oduzeo mobilni. Sad i da mu vrati džaba mu. Pa šta će radi, kako će radi? Može da... Italijanski odbojkaš promenio pol. Mora da je bio primač. Jedna divna, lepa vest za sve zvezdaše. Dejo Savićević ženi sina. Jeste čitali ovo što je bilo u Užicu? Zašto? Uvijek dolazite ovdje nikada čitate novine. Da, u stvari, nema potrebe kupiti. Ja vama štedim lovu zapravo. Ej, eto neke koristi od mene, da. Štedim lovu jedino vama. Ja i premijer, mi vam štedimo. Ja vam štedim pare, on vam štedi želudac. Dobra stvar. Užički srednjoškolac poređao tačno 360 cifara u beskonačnom nizu decimala broja pi. A šta drugo da radi Užicu? Ali... Pa majke, šta može da radi Užicu, bučevi? Aleksandru Prijević sa koncertima gađaju parama. A ako vidite na njoj modrice, znači pevala je u Pirotu. I da li možda, da li ste čuli za porno sajt, Pornhub? Ne! Ju, naopako, naopako. Ja ću malo više o tome govoriti u muškarcima u ponedeljak, iznenadit ćete se. Otkriću vam samo, mali ću vam dati tiz, 41% onih koji iz Srbije idu na Pornhub su žene. Da. Tako da, nemojte me lagati, devojke, molim vas. Inače, oni su zbacili tu svoju zvaničnu statistiku i Srbi na porno sajtu Pornhub provode u proseku 7 minuta i 48 sekundi. Bane provodi oko 15 jer voli da se mazi posle seksa. Da. Da.
Da. Sahranio suprugu i tugovao 2 godine, a ona se pojavila na televiziji. Ako je na RTS-u, opušteno reprize. Kandidatkinja za Eurosong Sanja Vučić kaže da je talenat nasledila od kafanskih pevačica. Konačno neki Vučić koji ima vremena za kafanu, majko. Konačno. Ekskluzivno. On je mladić u 102. godini života. Kom ima Karadžić? Vreme je za fun facts. Slonovi imaju fantastično pamćenje, ali se ne sećaju odakle im. Panjca, čuje se pam, ali ne i pur. Izbjeglice iz Sirije stigle u Albaniju. Jeste to čuli? Da. I sad se češu po glavi jer misle da su išli u krug. Da se vratimo na onog tipa, sahranio ženu, a onda se ona uključila u TV program. Samo još nešto da mu kažem. Stiže vakcina protiv pušenja. Pu, daleko bilo. Zašto na vakcinu protiv pušenja vas tri gledate vam? Možda je bolje da te ne pitam ništa više. Otišle su na trčanje, a samo nekoliko minuta kasnije borile su se za život. Pa kako drugačije? Drama na farmi. Marija se gušila, farmer izvali u pomoć. Ali nije mogla da im pomogne jer se gušila. Gagi Đogani sekirom napao Sašku Karan. Razumite ga, čovjek je pod velikim stresom. Nije navikao da ima gde da spava. Čuda... Ja mnogo volim te vesti iz estrade, to je nevjerojatno. Čeda Čvorak i Suzana Mančić imaju nešto zajedničko. Da nije ono rošavo čvorka, majko. Gagi Đogani je napao i Mikija Mećavu i bacio mu daske dok je spremao krevet. I sad Miki mora da mećava nove daske. Mi smo rešili da dok je Miki u farmi, mi ćemo mećavati te fore u stand-up svako večer. Vreme je za našeg ministra Marinka Maglu. Poštovani ministre, magla, pitanje je puno, vremena malo, zato ćemo odmah preći na teške ekonomske teme, reforme. To će najbolje ispričati moj savjetnik, moja desna ruka, moj ekspert za ekonomska pitanja. Ekonomija pitanja postavljaju pa... Znači, reforme ekonomske... Da, samo ako možete... Zbog gledalaca, zato što da. Mali mikrofončić... Malo... Da. Znači, reforme, ekonomija. Ekonomsko stanje, kao što svi znaju, je teško, preteško, ali to je krivnja naših prethodnika, ne ove vlade nikako. Ova vlada, a pogotovo ministar Marinko Magla, trude se da što više olakšaju ovo teško stanje i ove teške bolne reforme. Da, više bi o samoj monetarnoj politici Narodne banke. Da li treba prihvatiti fluktuirajući kurs ili fiksni kurs? Fluktuacije. Jer narod u slamaricu marke kupi i onda vadi... Ne, mi smo okrenuti prema samom euru. Molim? Ne, u redu je, prekinut ćemo sada intervju na određeno vreme. Pa rekli ste me, mogu pitam šta hoću i onda... Tebi svaka čast, sine, ti si divan, ti si svoj posao uradio zaista časno i po novinarskoj profesiji i ti nemoj da brineš za svoje mesto i za svoju budućnost. Evo da ti da, Marinko, 50-80 dinara, uzmi dole u menzi pasulj, kupus i uzmi sebi neku orasnicu za sladice.
Nije do tebe problem. Ti možeš slobodno i svaka ti čast. Hvala što si došao i razgovarat ćemo ponovno. Prijatno i svaka ti čast. Još jednom da ti kažem. Na ruču. Šta pričaš ti? O čemu pričaš ti? Pa ti si ekspert, Bog te ubio, pa ti treba da kažeš da li je bolje stabilno ili da nije stabilno. O čemu pričaš ti? Kako ti razgovaraš sa njim? Sad u ovom momentu pred izbore? Pa kome sam ja fakultet ekonomski? Pa ću da završi ekonomski fakultet, odustao dvaju svojih svaki dinar da završi ekonomski. Čekaj, čekaj. Pa jesi ti uopšte ekonomski, da kažem, uramio diplomski tip? Pa jesi ti ekonomski završio fakultet? Sad ćemo vidjeti. E sad ćemo vidjeti, Gojko. E sad ćemo Gojko vidjeti. Halo, centrala Zlatarić, Milice, ti si, molim te s majkom me spoji. E sad ćemo vidjeti. Mama, je li Gojko išao na fakultet onaj u Leskovac ili se zajebao po Zlatariću dok sam ja od usta svojih odvajao? Šta nemoj ga? Šta nemoj ga u ovom momentu da mi rade to? Šta nemoj ga u moment kampanje, majko? Dobro, majko, prijatno. Brat, zaljubio sam se bio i onda nam je Bran Megdanmir došao, truda je bila. Nije sam mogao ići u Leskovac iz Zlatarića. Znači, moj brat rođeni ima samo srednju trgovačku u Valjevu sa prosekom 2,2. Ekspert, stručnjak u vladi. Sa prosekom 2,2 srednju trgovačku. Pa treba neko da čuje. Bog te ubio da mi se Brankica navali. Jel treba Brankica da mi dođe na zavrat? Nije dado Brankica, druže moj. Al bratu, ja ne znam. Izađi napolje. Sad je dosta. Sad dosta. Zaveži i izađi napolje. Kod majke me čekaj. S tobom ću se još razračunati. To mi je hvala, to ti je hvala, Marinko. Halo. Halo. Viša poslovna. Jel me čuješ, Ljubiša, ti si direktore škole. Ej, druže, Marinko je magla. Ma dobro je sve. Pa ne, kad bude trebala akreditacija, tu sam ti, samo nazovi slobodno. Jeste još u podrumu onom dole vas? Koliko ima smerova? 46. Samo me nazovi kad bude akreditacija. Trebala, to ti je ništa, to nemoj brinuti. Nego, meni treba nešto, ne zovem za sebe, nešto ubrzano, ekspresno, ubrzano da se završi, samo papir da se udari štambilj za... Ma da, da se urami samo na zidu za stoj i za brata. Radim danima 18.55 na Radio Televiziji Vojvodine, državni posao. Zgodan trenutak da se ispostavi da su sve kamere u našem studiju Panasonic. Dragan Marković Palma daje posao svakoj devojci koja se uda. Ove neudate će da dobiju k***. A ovo je bilo kao Ice Bucket Challenge, da? Kao što sam već rekao, princ Charles je bio u poseti Srbiji. Naslov, pogača i so za Charlesa i Kamilu u Beogradu. Nadam se da nije bilo puno soli jer ako Kamila ožedni to... Inače, svečanoj večeri priređenoj za princa Charlesa prisustvovao i Nenad Čanak. Da vidi Charles da narod nije gladan, majko. Kad se vrati kući, kako je bilo odlično, znaš kakvi su svi uvliki. Inače, Aleksandar Vučić je princu Charlesu poklonio najveću srpsku ikonu. Ode, ceca, majko. Pajtić je angažovao otporaša koji je rušio Mila da sruši Vučića, jer je taj otporaš, vidim, srušio Mila. Premijer Vučić je postavio fabriku Panasonic u Svilajncu. Rekao sam ovom mom snimatelju da mora da zameni kameru Sonyjevu za Panasonic. Pa to sam ja, smijte se vi meni. To sam ja naučio u Japanu, kad sam bio gost japanske vlade. Mladi Japanac ne vrti magičnu kocku, ne trampi sličice futbalera. Mladi Japanac ne zvrda i ne pluje po ćoškovima. Bolesni,
ne idu na bolovanje, umorni ne idu na godišnji odmor, Japanci rade, rade, rade. Da, ja za potrebe posle izbora umem da brojim na japanskom do 10, da znate se. Ichi ni san chi ro rok shi chika chi uju. Da. To je to. Inače, piše se da DSS i Dveri prave koaliciju sa Borkom Stefanovićem. Još Petrući fali i kao kod Leje Kišović. Nebojša Stefanović je izjavio, Vučića podržavaju i intelektualci. Evo recimo Nebojša Stefanović. Vreme za našu humanitarnu akciju, bebama u pomoć, SMS na 4373. Znate da smo kupili već jedan aparat za bolnicu u Novom Sadu, ostao nam je Niš i Beograd. Ta dva aparata su malo skuplja, ali skupili smo za ovo jedan, skupit ćemo i za ova dva. A, 4373, SMS, ko hoće direktno da uplati preko fondacije može da nađe. Ja večeras imam sjajne goste, sa nama su Ivan Bekjarev, Milica Milša i Caci Mihajlović. Za 3 sekunde ovde. Ne znam da sam vam rekao, ovo večeras je 299. epizoda. A? Tu. Da. Sad od kada imamo i ove muškarce, onda se sve broji zajedno. Tako da u ponedljak kada budu muškarci, bit će nam 300. epizoda. Jubilarna, to je, da. I tako, samo sam to kao, nemam neki plan. Pa nije, mislim, lepio bile majke mi, pošto niko nije predviđao da ćemo trajati duže od 40 epizoda. Koliko smo nadmašili ovo. Zamislite, 300 puta. 300 puta Bane komandovao aplauz. 300 puta sam ja ovde glumio da sam srećan. 300 puta je demonja duvo u saksofon. Čela svirao gitaru 20 puta. Razumeš, znači, to je... Svašta se izdogađalo, majke. Da, da, da. Nikad nisi bio s kosom u emisiji. Pa staviš kao periku ko Fellaini, znaš. Da iznenadiš malo. Pa to, da, da. Staviš tupe i onda ovaj... Da. Slavit ćemo u ponedeljak, takav je dogovor. Plan je da slavimo publika i mi. To je naš jubilej. Molim, lepo. Ja mislim da je to okej. Da. Vreme za mog prvog gosta večeras, čuveni glumac Ivan Bekjarev. A, vidio, reci. Slušaj. Paži, obiram publiku, samo zvezdaši. Dobroveče. Ona, dobro plaćaš ove aplauze, čovječ. Ja ne znam, tu stalno ima neki, ja verujem, meni kažu da ih dobro plaćam. Onda kad pitaš njih, oni kažu kao nisu dobili lovu godinu dana, lažu, sigurno. Ali mislim da sad ne kasnimo, ne kasnimo. Ne, hvala u svakom slučaju. Kasnimo ili ne kasnimo, ne kasnimo. Koliko kasnimo? 3 meseca. Sjetite se onda kad smo kasnili godinu dana. Stići ćemo ta 3 meseca, ne obrinite ništa, majke mi. Sad je ova godina kada me bolje, bit će sve u redu, verujte se. I onako se smijete, možete držiti stisnute zube sve vreme. Ivane, dobro večer. Dobrodošao. Tu je sada... Veliko pitanje je kako za ovih 7 sezona ti još nisi bio ovdje. Ja upravo sam to htio ti kažem, sad sam čuo da je ovo 299. emisija, da će u ponedjeljak biti 300 emisija. I stvarno ja moram da jedan stih sam ti sad smislio dok sam čekao. Znači, pred 3 sekunde sam čuo ovu najavu. Znači, Ivanović Ivan, show meni je divan. Za emisija 300 sledujem u poklon Bista. Opa, hvala. Hvala, Ivanče. Lepa pažnja, daš.
Ima, kogod je bude radio, ima sreće, znaš da neće biti mnogo velika. Ja nisam vajar, ja bi ti napravio to odmah, ali moramo nađemo nekog dobro vajara. Dobro, šta moja bista ulika, nije to toliko problematično. Pa mi je, jel tako šta? Nema mnogo materijala. Nema, neće mnogo da se potroši taj koji bude radio. Ali dobro, znaš, bilo bi lepo da dobijem neku bistu, to ti je dobra ideja. Baš će predložim Kevin Ćaletu da stavi ispod zgrade na Banjici. Pa ne samo tamo, čoveče. Pa tu je, znaš kako ti uvek ti stave tu gdje je tvoj kraj, kao, znaš. Mogu na Cvetni trg možda, tamo iza Pekića, to bi bilo okej, a? Možeš i ispred Marakana. Ne znam tu, da ti kažem, i mnogo veći zvezdaši od mene nisu zaslužili. Znaš, to je, znaš da je tamo oštra konkurencija. Jeste, uvek bila. Imamo neki lep povod, to je Sumnjivo lice koje režiraš 26. ili tako u Sava centru predstava. Sad ja ne znam mnogo, da li si ti režirao pre toga? Ja sam puno sam režirao, znaš, kad čovjek ode u profesore iz glume, a ja sam to upravo uradio pre ne znam koliko godina, pa više imaš, mnogo ima. A režirao sam u stvari od studentskog doba, znači sve što je meni moj profesor na akademiji režirao kad sam ja studirao, ja sam sutradan u mom amaterskom pozorištu koje se zvalo prvo Pista, pa posle Simonida i tako dalje, ja sam sve odao tamo režirao. A onda kad sam... Znači, nije slučajno to? Nije slučajno, naravno. A onda sam režirao jako puno nekih svojih privatnih projekata, ovih, onih. Studentima celovečanje predstave, ne računam ispite i to, nego samo, mislim, te ansambl predstave. I logično je da sad i ovako nešto režirao. Režirao sam i Uježa, nedavno režirao sam puno toga, Kabarea nekoliko i tako dalje. Ali ovo Sumnjivo lice, to je najzahtevniji svakako projekat od svih koje sam radio iz vrlo jednostavnog razloga. Što sam sakupio jednu ekipu velikih, sjajnih glumaca i mogu da ti kažem da su među njima sve najveće zvezde. Hoćeš ti da kažeš imena, sa nama će biti večeras ovde Caci i Milica, ali ansambol je mnogo brojniji. Caci Mihajlović i Milica Milša su ovde večeras, pojavit će se malo kasnije, a pored njih igra Robert Kiosef kao gost iz Makedonije, igra ulogu Jerotija. Onda Sumnjivo lice, naslovna uloga, jer u stvari Đoka Promincla, je tako, njega igra Saša Joksimović, pa Viću igra Milan Kalinić, pa... Kalinić igra, odmah. Jeste, pa... Znao sam da ćeš tu da se upecaš. Hoće mi kažeš da baš glumi kao, šta? Nećeš mi verovati, Kalinić jako dobro glumi. Ja moram da se pohvalim da sam uticao malo na njegovo stvaranje kao glumca. Da, on je diplomirao kod mene. I kao i Marijana Mičić, koju sam primio, doduše nije diplomirala, ali i Saša Joksimović također diplomirao kod mene. I sad da kažem, Bojan Lazarov isto igra Josu Pandura, onda Dubravko Jovanović igra i da li sam još sve pomenuo, Marijana Mičić igra Čerku, Anđu igra Milica Milša, a Bane Zeremski, jedan izuzetan glumac kojeg ja mnogo cenim, insistirao sam i borio se svim silama da on odigra dve uloge u mom komadu, u mom konceptu, u Sumnjivom licu, jedan glumac igra dve uloge, to je znači Aleksa Žunjić, sreski špijun, vrlo atraktivna uloga, a druga uloga je gazda Miladin, to je onaj što stalno viče, taj Josef iz Trbušnice, i tako da. I Bane Zremski igra obe uloge, zašto? Zato što ga smatram jednim vrhunskim glumcem, glumcem koji je specijalno sposoban da napravi ogromnu moć transformacije. Ima je, zaista. Tako da, eto, uspeo sam da napravim baš podelu koju sam želeo. Ja se nadam da sam sve pomenuo. Igram ja pijanog Žiku. Ja igram pijanog Žiku. Ozbiljno. Pa kako se spremaš za ulogu? Pa jako teško. Popijem malo. Jedno pivo, dva vinjaka i uđeš u lika. Kaži mi ovo za Kalinićevim fascinantom, zato što, znaš šta se priča po gradu, kažu da uopšte ne dolazi na probe, da ga menja inspicijent i da je ona bolja nego on. Pa nekad glumi njega inspicijent, nekad suflerka, znaš. Srećom, u istoj ulozi imamo jednu istu osobu, mislim, koja i suflira, koja i inspicijent. Tako da ako Kalinić slučajno ne bude došao, ona može da ga zamije. Ali šalu na stranu, dobro si to čuo, raspitao si se dobro. Meni je najveći problem u radu na ovoj predstavi da okupim sve glumce na jednoj probi. Znači, to je daleko najveći problem. Svi su mnogo zauzeti, zato što su zvezde, objektivno svi. I mnogo je teško da uskladiš termin za probe. Biće još teže i za predstave. Da, možda sam teo te pitam šta ćeš da radiš kad krenu predstave. Neće se isplatiti ako ne... Ako ne bude svakako Sava centar. Jeste. Veliki Sava centar, kako je to za predstavu? Sava centar je sad...
krenu u akciju, meni se ta akcija dopada, da vrate pozorište u Sava centar i oni to ljudi vrlo ozbiljno radi. Da, bio je Spemalot skoro u Sava centru. Pa evo i Buba Uhu, Sašti Bili i tako dalje. Biće još predstava, vidim da je Buba još jedna zakazana sutradan posle nas. Mi smo 26. Buba je ponovo 27. I pričao sam sa ljudima iz Sava centra i oni hoće da Sava centar bude i pozorišna sala. To je jako teško samo iz jednog razloga što je ogromna sala. I ozvučenje će se rešiti, ali malo je veći problem to što glumcu ne vidiš oko baš. Da. Vidiš figuru, ne vidiš oko. Glumcu moraš vidjeti oko. Moj profesor je često imao uz psovku, je rekao, glumca kog ne vidiš i ne čuješ, recimo. Da, da. Pa dobro, ovima s balkona će biti vrlo uzbudljivo. Možda da im podelite one dvoglede. Da, međutim, moram reći, ja smatram Sumnjivo lice najboljim Nušićevim tekstom. Ne jednim od najboljih, nego najboljim, zato što je najbolji način u ravnoteži su i satira i smeh. Tako da, odlična je komedija, ali je satira jaka. Pa evo ti samo jedan podatak. Nušić je 35 godina čekao na premijeru Sumnjivog lica. Nijedan od upravnika nije hteo da ga stavi na repertoar. Nije čak ni on kad je bio... Pa onda je dobro znaš. Znači, i Nušić kad je bio upravnik, dobro je u predgovoru, on to duhovito napisao, kaže... Ajde, ti se vrati u fioku. Nije ni on smio da ga stavi na repertoar, samo zato što se stalno pominje dinastija, to je znači ondašnji režim, i onda to je tako. A kako se vi sada zovete ovdašnji režim u predstavi? Ništa nisam dodao, ništa nisam izmenio, zato što je Nušić toliko veliki, toliko genijalan pisac, da apsolutno svako neki eksperiment na njegovim tekstima je osuđen, po mom mišljenju, naravno, na propast. Tako da, ja verujem u Nušića u univerzalnost. Ne znaš da li da mu se, on je kao evergreen, znaš. Baš tako. Ali ne znaš da li da se diviš njemu ili da žališ nas, zašto nam je Nušić evergreen. E pa to je dobro da se mi malo zapitamo, da li je moguće da taj tekst koji je napisan 1887. ili 8. godine, da li je moguće da nas i dan danas boli to što čujemo? Šta to znači? To znači da je Nušić bio izuzetan poznavalac našeg mentaliteta. I on zato ima, neko je rekao, kaže, njegov smeh je večito mlad. Pa upravo zato. Što to važi za sva vremena. I to je, Nušić, ja sam zaljubljen u Nušića. Znaš, moj maturski rad je još bio Nušić. Ozbiljno? Da. A Bora Stojković mi predavao srpski jezik kao i Caciju Mihajloviću u 6. gimnaziji. Čovjek koji je napisao istoriju srpskog pozorišta, bio upravnik pozorišta u Nišu i ne zna sve gde. On nas je zadojio, mi smo glumili kod njega, on nam je režirao. Tako da, od malih nogu ja sam onako Nušićofil. Moj maturski je bio na temu Vuk Karadžić, zato malo hramam na ovu desnu nogu, znaš. Ja sam igrao Vuka, više puta. Ajde da, ovdje si... Hoćemo sad da uvedemo njih dvoje, pa da nastavimo priču. Ajde, može. Sa nama su i Milica Milša i Caci Mihajlović i vreme je za njih. U stvari, samo sam hteo da vas vidim zadihane ovde. Hteo sam da vas vidim zadihane ovde. A, dobro. Jer bilo kao što ovo i priča trčanje. Da, malo sam ubacio u frtutmu, izvinjavam se. Jeste vidjeli u kakvim uslovima ja radim ovde, recite? Ali imaš štikle ovakve? Pa imam jedne, ali redko ih nosim u emisiji. Nosim ih od kuće samo. Pa treba ovde da treniraš. Ja imam jedan poklon za tebe koji bi bio prigodan baš u ovom trenutku razgovora. Jel može Bane da nam to prinese? Ja se uvijek uplašim malo kad mi daju poklon. Znaš šta, ja sam video, ja gledam tebe redovno. Znači, ovo ti je kompliment. Hvala ti mnogo. I pošto sam insistiraš na tome, evo ja sam ti dao jednu šamlicu na sklapanje. Lepo. Korisno. Korisno. Evo, to digi. Znaš nešto. Tak, tak. Ovako, ovo? Tako. Da. Najzad ćeš imati pogled sa visine. Imaću, evo, da ti kažem, vi glumci ste čudo, ovo isto, leka mi je dono jedno na tufne. Evo, samo ovo moraš da izvučeš malo. Ovako, evo, to je tako. E, vidiš. A ovde, ajde ti pročitaj šta sam ti napisao ako... Ako umem da čitam, vidiš. Ako imaš naočare. Moj doprinos tvom Stasu, Ivan Dica. Hvala. Hvala. Divan se, divan se, hvala. Ovo je... Tamar malo da odmurimo ovu desnu nogu, znaš. Aj stani, aj stani malo, aj stani malo. Ne znam da li si ja testirao ovo. Da vidimo ko je više. Slobodno stani. Sad ću ja da ustanem. Evo me. To ozbiljna priča. Košarkaška. Košarkaška priča, znaš. Košarkaška je priča.
Ja mogu reći šta hoćeš sada ovdje. Da podvučim desnu nogu ovako, sedem kaubojski i kao šef parade neki. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Oboje, lepo mi izgledate, lepo si vidjeti, ne mogu ovako sedem. Pričamo o sumnjivom licu, Ivan je ovdje izneo svoje stavove o Nušiću koji su vrlo detaljni, temeljni i ispravni, rekao bih. Kako se vas dvoje osjećate povodom ove premijere? Osjećamo se sjajno. Prvo, ja se osjećam divno jer sam u divnom društvu. Za Ivana znamo da je sjajan glumac. Evo sad upoznajemo ga i kao sjajnog reditelja. Zaista je divno raditi sa njim. I sa sad si nešto mršti na ovo. Sa, ne, pa, da se mršti, pa ne. Ne, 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 zaista. Sad si stalno ima neke probleme u predstavi. On je onaj što se nabada na iglu, znaš. Njemu podmeći. Mislim, zaista, mislim da će publika da voli ovu predstavu. Rađeno je sve onako starovremenski, a u stvari tako istinito, moderno i savremeno. Caci, vi ste... Sve su rekli o sumnju. Da, ali vi ste igrali Nušića... Sve su rekli, sem toga da je meni ovo treće sumnje. Pa to sam hteo da kažem, da. Ovo, možda ste vi najviše igrali Nušića od svih glumaca kod nas. Ne, nisam. Da li postoji dva četvrti statistika? Meni je četvrti tema. Šta, četvrto sumnjivo lice? E, dobro. Ali igrao sam u specifičnom sumnjivom licu od koga je Zoran Radmilović tamo davne 76. godine napravio nesumnjivo lice. I ja sam igrao Đoku Prominclu, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović, u kojoj je igrao i Ivan. Ali igrao sam u specifičnom sumnjivom licu od koga je Zoran Radmilović tamo davne 76. godine napravio nesumnjivo lice. I ja sam igrao Đoku Prominclu, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović, u kojoj je igrao i Ivan, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović, u kojoj je igrao i Ivan. Igrao sam Jerotija jedan put Milisava na televiziji. U pozorištu sam igrao Jerotija kao gost Kruševačkog pozorišta. A šta je ovdje, kako se snašao ovaj momak koga si spomenuo? Ja imam ovdje ime Robert Kjosev, Makedonac iz Amerike. Robert Kjosev je, on glumi na srpskom, najviše sam radio sa njim na jeziku, on je završio glumačku školu u Los Angelesu. Otišao je tamo i sad se vratio, definitivno hoće da živi u Beogradu, i on, zaista čovjek, veliki radnik, radi na sebi i ne vjerujem da će iko primetiti u govoru neki veći problem. Da si možda u tim imao vremena da ga pitaš zašto se za Boga vratio iz Amerike da živi u Beogradu? Pa ja mislim da je on tamo bio jedan vrlo uspešan biznismen između ostalog. I da je on tamo zaradio neke lepe pare i ovdje pa došao, uživa, ovdje bi sada uživao. Dobro, to je moje mišljenje, ali pitanje je da li sam u pravu. Možda je on na proputovanju ka Makedoniji. Mogu se. Tamo cvetaju ruže. Tamo idealna atmosfera. Ja sam tu, kako ti kažem, uvek sentimentalan, jer verovatno znaš da sam ja i po ocu i po majici poreklom iz Makedonije. Iz Djevđelije su došli pred drugi svjetski rat. Imam ja za tebe gomilu pitanja. I onda ja kad vidim se, znaš, ja moram da... Odmah glavnu ulogu. Ja sam spitao otkud Ivan da da nekom drugom glavnu ulogu mjesto sebi. Mjesto sebi, da, to tu iznenadio. Zašto ja sebi nisam, daj mi to da kažem. Zato što jedino je bilo moguće da igram Žiku, jer Žika je pijan onako, potpuno izdvojen kao uloga, i ja mogu kao Žika da napustim svoje mesto i svoj sto i da režiram komad, da režiram ostale scene. Znači, možete da očekujete da će dan zvoca tokom predstave. Da. Žika je izdvojen i onda to je jedina uloga gde ja nemam problema sa režijom, jer Žika može da radi šta hoće, malte ne, razumiješ? To je dobro, mogu ja da budem Žika? Možeš. Ja sam idealan ulogom u kojoj možete radi šta hoće. Dogovore. I ovo za pijanca, ne mora se spremam dugo. Mene to brine, znaš, Žika mora stalno bude pijan, kako ćeš to? Ne, ja znam, od ranije se sećam. Da, majke mi sve pamet. Znaš šta se dešava na probama? On je Žika, mi sad igramo, on se zagleda, razumeš šta mi radimo, i zaboravi svoj tekst, normalno. Najčešće ja zaboravim tekst, to je činjenica. Nadgleda šta mi radimo. Da, ja mislim su ovo fotografije... Ovo prvi put i ja vidim, čovjek. Nismo videli. Ovo mi nismo videli. Ja se malo pripremio, znaš. E, odmah da kažem,
ovde, ove fotografije, sve imaju kostim je tu i tako dalje, ali ono što nemamo mi muškarci, svi do jednog imamo brkove. Ali žene nemaju frizure. Još nisu stigli brkovi od naše ove. A jeste nabavili žute brkove za Kalinića? Ne, nema, ja ne igram ovo. Za Kalinića žute, mora se bacimo u trošak. Mora da farba. To je Robert Kiosev, evo ga ovaj, u uniformi. Evo ga, Tasa. Tasa, Caci Mihajlović. Da, na ovim fotkama nema Kalinića, jer sam nije bio na probi tada. Evo, gledaj sad kako da uskočiš ulogu, Ivane, kad se ja razbolim. Pa ja sam ovo 1000 puta radio. Ozbiljno. To, ja to mogu sigurno. Imam, vremena je za reklame, pa ćemo da nastavimo razgovor. Imam ovaj, ja mali poklon za tebe, znaš. Da te podsjeti malo na vreme kada smo se upoznali ti. E, odlično. Ako se ne varam da je to bilo tada. Mislim da je to tvoja akreditacija. Ovde piše Ivan Bekjarev, internacionalna televizija, Fox Srbija. Hoćeš ti da ili ja ispričam? Evo ti ispričaj, ti si. Ti si bolji pripovedac od mene. Realno. Sad ćete vi saznati, i gledalci, i vi ovde u studiju, zašto se ja zahvalan Ivanu Ivanoviću dok sam živ. Uopšte nisam patetičan. Nađem se ja u Njujorku 2011. To je do ove 2015. najuspešnija godina teniska Novaka Đokovića. Tad je u finalu US Opena pobedio Rafu Nadala. Ja dođem tamo, imam pare, ali kara ni za lek. Nema ni za kakve pare da ih kupim. Amerika nema, tapkaroš. Ivanovića, sve to išlo mailom, nije koštalo srećom. Ja mu kažem, Ivane, taka i taka stvar, znam da on, zašto njega, zašto znam da je njegova televizija izveštavala. Da, mi smo izveštavali. Oni su izveštavali sa meča, direktan prenos i sve to. Ja kažem, Ivane, daj smisli nešto, čoveče, moram da gledam finale, drugo znam Noleta i tako dalje. Ivan kaže, ne brini, pošalji mail tamo i tamo, ja pošaljem mail tamo i tamo. Pošaljate mail Amerikancima i slušajte sad, ja lažni novi. Pis tamo sa Artur Eš stadiona obaveštava, poštovani gospodine Bekjare, velika je čast, ste vi izveštavali našu televiziju. I ovo je ta akreditacija, zahvaljujući koji se išao i na preskonferenciju. Tad je naravno bio Ivan u društvu svog prijatelja i mog prijatelja Vlade Georgijeva. Zbog nas prekino preskonferenciju. Pa se ljubio s nama. Ovi gledaju stranci. Koji su ovi neki milijarderi? Besplatno morate. Zeć, bilo je dobro. Znači, ulazio sam svuda i u stranicu i na sve nivoje publike i na terenu. Sve, sve, sve. Zahvaljujući ovom čovjeku, on je aplauz za njega. Ostanite sa nama i nakon reklama, čeka nas gomila dobrih anegdota i inserata. To je moderna žena, bre, oterala muža, otpevala pesmu, normalno. Jesi dobio otkaz ili samo privremeno? Jesi dobio otkaz ili ovo bilo privremeno sam? Dobro. Što to nisam znao, ja sam hteo Ani da donesem buket sveća, a onda su mi rekli muži mnogo opasa, nemoj... Jeste, demonja breša, da bre, što te bre. Se gubi glava ovako. Ovako se gubi glava. Ne, svašta se priča. I o tebi se svašta priča, znaš što? Šta se priča? Pa ne znam ja svašta, tu se ovih dana svašta čitam po novinama. Nije, bre, stari kupaći kostim ima novi. A stvarno? To je pre godine, no... Ljukava ljesica, Lija. Nije, nego ja sam tek skapirao sada koliko je bitno svim mojim kolegama da ja nađem neku devojku i ženu, znaš. Pa šta čekaš? Pa možda meni nije prioritet, ne znam sad kako da to... Ne, ne, sad imaš šamlicu. Sad imam šamlicu, se oženim oko dva dana. Evo, nađi, devojko, evo, ja ti poklanjam knjigu svoju za decu. Mislite? Pesme za decu. Pa da recitujem. Pesme za decu. To su mi devojke mlađe, 15 godina onda da... Dobro, dajte, pa dajte, poklanj, evo, pesme za decu. Ima Bane i još jednu knjigu za tebe. Evo ima ovde jedna kratka pesma, recimo. Lek. Nisam doktor, ali znam lek. Umesto tablete zagrlite dete. Eto. Bravo. Normalno mislite na pravu decu. Ja bih voleo da Bane imamo luku neku. Može ovo da se tumači i figurativno.
Pa da, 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 ja sam shvatio. Ja imam deblju knjigu od sacija. Zagrlite deti. Ima deblju knjigu od vas. Znaš, kakvi su mi glumci sujeti? Šta sam ono u tanku knjigu? Vi kod debela, bre, knjiga. Ja imam dve knjiga. Sliču Vilice da izvedi Britaniku. Sabrana dela Žarka Jokanovića. Ja imam dve knjiga. Ja sam znala da sam trebala neku knjigu da donesem, neki učbenik. Pa slučajno, ja sam donela. Onu najveću knjigu, onu dečju, znaš, kad su već kod dece. Životinsko carstvo, ogromno. Atlas, ja želim da ti napišem ovde nešto. Da, ja da ti napišem. Ajde, ja tebe pitam, Milicu malo počeskamo ti. Ajde, dok oni pišu. Ajmo mi da pričamo dok oni pišu. Da vidiš da umemo da pišemo. Da se stvarno mi napisamo. Nekaj si izjavila da voliš da igraš domaće pisce. Kako praviš tu razliku i kako tačno to utiče na glumca, da li je domaći ili strani pisac? Ja mislim da je zaista nama lakše da i svakom lakše da igra svog domaćeg pisca, jer to je naš mentalitet. Nekdo nam je bliže, razumemo. I stvarno mislim da nam je lakše da igramo domaće pisce. Naravno, veliki izazov igrati i strane, ali evo Nušić, meni je ovo četvrti Nušić u karijeri, prva Anđa. I upala sam bukvalno onako dva dana posle premijere u mom pozorištu u Beogradskom dramskom sam imala Čovek, zver i vrlina, Pirandela. Ja moram priznati da je nekako mi ovako sve lako krenulo. Zato što je... Jel ti oni pomažu ili... Pa meni oni uvek pomažu. Ali je li dobra ekipa, Dijana, su zadovoljni? Sjajna ekipa. Sve u redu, jesu. Ja nemam nikakve pritužbe, nadam se da ni oni nemaju. Jel vi imate pritužbe na Milicu? Jer imate, da, da smo ga kao... Posla, Milica je jedna divna žena. Smeš da pročitaš šta sam napisao? Što ne smem, malom čoveku, a velikom prijatelju s poštovanjem, Ivan Bekjarev. Ozbiljno, lepa ova, lepa poslika, majke mi. Isto, jer isto. Da pročitam i ovo, sad se smijem. Ivanu Ivanoviću za dete, iskreno, Caci Mihajlović. Hvala. Samo ti gažem, malo ti mlada ova slika ovde. To je pre 12 godina izašlo. Čekaj, pa je to kiki si mi dao. Ja nisam to uradio slučajno, pazi. Ti si sad čovek koji ćeš da organizuješ drugo izdanje. U tvrdom povezi. Jer sad je 2016, znači ima 12 godina, znaš šta tu ima svega još. Svašta se izdešava. Čak i nagrada još nekih, znaš. Jesi podobio neke bitne nagrade? Jesu, kako misli? Ja te pitan kao ne znam, znaš, da sam informisan. Ajde, Ivo, šta znaš? Pa otkud znam, znam, on je uvijek, kako glumac napuni 50 godina, oni mu daju sve nagrade koje postoje. Ja sam to provalio, ja ne znam što vam ne daju nagrade kad ste mladi. Slušaj, meni su dali prvu nagradu za životno delo pre 10 godina, tačno. Mislim, rekao su poranili. I ja držim govor, pošto je to kao obavezno, držim govor i prvo što sam rekao hvala vam na nagradi i kažem, a što me sahranjujete pre vremena? E sad, pazi, pre neki dan sam dobio drugu, da, Zlatnog ćurana za životno delo, a to će sada mi uruče sutradan posle premijere, 27. u Jagodini, to će sada mi uruče. Ako preživim. I sad, pazi, ako preživim. Dakle. Ja sam dobio pre neki dan. Koji sad si? Ja ne volim da se hvalim, ali sad ovakvu nagradu nema Ivan. Ko je? Sam Bekjarev. Sam nagradu, i to me mnogo obradovalo, za dečiju pesmu. Jedan časopis književni u Valjevu dodelio je nagradu i nagrada je su dobila ravnu prvu nagradu, ali znaš šta? Nagradu je dobio Pero Zubac, Baja Đaković i ja. Ozbiljna ekipa, ozbiljna društva. I to me je obrado. Ima i on nagradu. Ima nagradu na nagradu. Ima za pesmu. Za dečiju pesmu. Ne zna, Cac. Ne znam. Prvo, moja pesma se nalazi u antologiji. I ja imam antologiju. Ali nije dečja, nego za odrasle pesme. Za odrasle. Nije porno. Ne, pa otkud ja se sad čekam da vidim šta. Pa otkud znam. Dobro, ali nisam to hteo da kažem. A tu sam nije bitno. Imam književnu nagradu. Za esej o glumcu, konkurs Požarevac Dani Milivoja Živanovića. Ja sam dobio Zlatno pero, književna nagrada. Eto. Ja vidim podsjeća me na Isidoru Sekulić. Pozovemo još jednom sve, 26. mart, Sava Centar, Sumnjivo lice, obavezno dođite da pogledate ovu predstavu, nećete se pokajati. E sad malo da pričamo o karijerama, vidim da je ovdje sad krenulo ovdje ozbiljno. Ja kad sam dobila nagradu, meni je moj kum rekao, je to znači da si sad omatorila.
Ozbiljno. Tako je zaključio. Ja ga sam dobio, meni Čale rekao, ovo je dokaz da ova zemlja nije normalna. Sad si omotorila. Zato ti daju nagradu. Ne znam da li je to tačno. Hajde, krenemo od tebe. Jednom smo prilikom razgovarali, mislim da si mi pričao koliko ti je uloga upravnika logora Banjica zapravo možda nanela štete u karijeri. Jer su te ljudi pljuvali na ulici, vređali, nisu mogli da te odvoje nikako od tog zloglasnog lika. Pa jeste, pazi, tada je bilo još uvek preživelih logoraša. I zaista, ljudi su ti, najstariji naši građani tada, sad više nisu živi, naravno, bukvalno su pričali od mene. Na drugu stranu, ili dođe, gledamo onako jednim bratubilačkim pogledom i kaže, kako sam vas mrzeo dok ste igrali tu ulogu, ali svaka čast. Znaš, obično je tako bilo, a jedan mehaničar, to sam pričao više puta, moj prijatelj, da sam uvek stavljao kuku na auto, uvek sam vukao čamac na more, a ja dođem kod njega, jer nisam im primjerio, njegov otac koji je vlasnik hrane, leži u drugu baraku tamo. Meni posle nekog godina, svaki godin menjam auto, pa nova kuka i tako da. Teške muke glumaca u staroj Jugoslaviji. Da, da, da. I kažu na mene, jesi ti primetio kako moj Čale, kaže, kad god ti dođeš ode. Pa kažem, šta je, o čemu se? I on mi kaže, pa bio čovjek na Banjici, ne možda te vidi očima. I jednom se mi dogovorimo i bukvalno je ovaj držao oca da se upozna sa mnom, otac me pogleda onako mrko, dobro, dobro, drago mi, i ode čovjek, mislim, strašno je bilo. Baš ti čovjek je još pod presom i to. Koliko trpe glumci generalno da odigraju neku takvu ulogu i onda te to obeleži tako za... Užasno trpe. Da li to može se predostaviti možda kad ti nude ulogu pa da nekako predigaš? Ne, ali pazi, znaš što je interesantno? Ja sam... Može, ali je izazov i to. Izazov, bravo. Ja sam prvo imao sreće da za tu ulogu budem proglašen za TV ličnost godine Jugoslavije te godine. To je 84. Ali zašto kad sam imao sreće? Ne zbog te nagrade, nego zato što sam 3 godine kasnije dobio ulogu Kurčuvića u Boljem životu, tako da sam u 3 godine imao jednu ozbiljnu dramsku ulogu i drugu u humorističkoj seriji, tako da sam, ono što sam uvijek i želao da budem glumac za ne jedne uloge, nego za razne žanrove. Hajde da pogledamo insert iz Banjice. Zašto je taj insert bitan? Zato što malo ljudi onako zaboravljaju da si ti foru sa ovom kravatom prodao u stvari u seriji. Već sam u Banjici to uradio. Ti si to primetio. Evo ti ruka. Ne, to retko ko primetio. Ja sam to prvi put uradio u Banjici, pa sam iskoristio za Kurčubić. Bila dobra serija, generalno. Sjajna serija. Ne, ja sam imao 9 godina kada je to krenulo da se emituje, ja sam bio u šoku potpunom. I onda su nas već posle godine 2 dana vodili u logor na Banjici da obiđemo to i sećam se, ja ovo nisam propuštao zaista, bio sam potpuno onako smrzan. Sad čujem da će taj deo da renoviraju, da napravi neki spomen park i tako i to. Pa da, dobro, to je malo bilo jedno vreme zapušteno. Zapušteno još uvek. Pa da, mi koji smo s Banjice tvrdimo da smo u logoru i dalje. Tako nam deluje tamo i život. A zato je ovde divno. Da, da, da. Mislim, van Banjice. Van Banjice izuzetno, samo je nama loše tamo. Vi ste nam najlon kese podrveć, ali to je neka druga priča. Caci kao Jelenče, da li je to moguće odvojiti? Ja recimo dugo nisam znao kako se zovete vi. Ja sam uvijek govorio Jelenče. Gde god vas vidim, ko igra, igra ovo i Jelenče iz Radovana. Ja sam Radovana na videokaseti gledao 19 puta od početka do kraja na toj videokaseti, to je nešto 3 sata. 3 sata, Boga. I kusim. Inače, na premijeri je Radovan trajao 1:45, ali je posle dograđivan. Je li istina da on uopšte nije bio popularan prvih, ne znam, 50-100 izvođenja? Ne, ali je Radmilović govorio, pustite me s premijerom, moram malo da se rasporedim. Jer Radovan je napravljen za 28 proba. Premijera je morala da izađe u kalendarskoj godini da bi pozorište dobilo neka sredstva od ministarstva. I Muci je napravio to za 28 proba. I onda je krenulo raspoređivanje polako dok Zoki nije to uzeo u svoje ruke i malo po malo i Boga mi terali smo 3 sata. Kako je to na početku vama izgledalo, a kako ste se osjećali sad? Ja sam uskočio u tu ulogu, ali vrlo brzo. Jelenčeta je igrao, i to uvek pominjem, Bora Todorović. Svarno, ja to nisam znao. I kad sam ja došao, premijera je bila 30. decembra 73. godine. Znači, to je bila diplomska predstava Dušana Kovačevića, a pre toga su izašli Tonci.
To je predstava je bila ispitna predstava treće godine Duletove. Igrao sam ja maratoncima posle. Pošto je to tako prošlo, ja mlad glumac, tek došao u pozorište, on meni jednog dana sretne. E, mali, spremaj onog Jelenčeta, mrzi me da igram. I sreća živa je bila što sam to ozbiljno shvatio. Ja krenem da odlazim redovno na Radmana, dve, tri prave i zavim se. A da ga pitam kad ja da uskačem, ne dolazi u obzir. Tako je bilo neko vaspitanje. Ja kažem, Bori... Da, znao se red neki. I zamislite, jednog jutra ja došao na probu nekog komada koji smo radili, Bora tu. Kaže, e, odlično, večeras ja putujem, igraš večeras. I tako sam uskočio. A koliko ste promenili lik u odnosu na Boru? Pošto ja ne znam, ja sam bio mali, nisam mogao da gledam. Zamislite vi to. Zamislite se nisam spremio. Tako, bilo bi napet. Užas. A šta mislite, jeste vi bolji Jelenče nego što je bio Bora? E, pa sad ja da mislim. Ne, ja ga nisam gledao. Ne, koliko ste promenili lik, to me zanima. Pa znate šta, ja sam duže mnogo igrao i prosto... televizija je čudo, naravno. Ti možda igraš na televiziji, ne moraš ni da budeš dobar čak. Samo se pojavljaš, ti si popularan. Evo, pogledajte mene, recimo. Ali ovo... Kakvu podršku ima. Ali zaista popularnost teći kroz pozorišnu predstavu, ali to je velika zasluga i Zorana i čitavog tima. To su bile sve Marke, Taško, Bule, drug Banjac. Sigurno da sam imao. Ja sad nemam tremu, ali je prošlo 45 godina kako se bavim ovim poslom. A sigurno da sam imao. I naravno, ta trema se ispoljava na različite načine, ali... Uvijek dođem i dan danas, bar sat i poranije, lepo se na miru spremim, pregledam i rekvizitu i scenu i sve. A recimo, Bata je dolazio, on je tako ubijao tremu. Stojković je dolazio u 5 do 8, a onda svi moraju da jurnu oko njega, jedan mu ga frizira, drugi mu navlači pantalone. Ne, ja sam volio to polako i tako i danas radim. Imam ja drugi primjer. Pravilo je pozorišno nepisano, dođeš sat pre početka predstave. A imali smo primjer jednog glumca, mogu da mu pomenem ime, nije važno, Perica Slovenski, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. On dođe 3 sata ranije. I sad ide zavesa, mi svi iza zavese stojimo postrani, tako je počinjao komad Mr. Dolar. Njega nema. Jedino njega nema. I uvek kaže... Pa zato što dođe mnogo rano. Uopšte nije bitno kad dođeš, nego je bitno dođeš na vreme na scenu. Nije bilo zanimljivo. Bio neki događaj u Beogradskom dramskom pozorištu. Sportsko društvo Radnički je slavilo 90 godina, ako se ne varam. I tu zajedno smo bili ti, ja i Gaga. Ti, ja i Gaga smo govorili. I onda sam ja otišao u ovoj bife da popijem piće neko. I nisu hteli da mi daju. Pa i znaju, ima iskustva s tobom. Nema pića preko dana u bife. Nema. Ja kažem, nemojte, molim zove. I onda su mi rekli, sad ću zaboraviti, jedino je bilo dozvoljeno Gagi Nikoliću i nešto se kome drugom da piju. Goranu Sultanoviću, vero? Moguće. Onda sam ja trčao u hodu Gagu da mi naruči piće. Preko veze. I onda je Gaga ulazio, naruči mi ovaj dupli viski i tako su mi dali. Ima pozorište gomilu svojih pravila, ja nisam znao to. To se dešavalo i u ateljevu, kad naljute tada Miru Trajilović Veliku, odjednom, nema pića. Nema gore kazne. 2,5 do 3 dana nije moglo više. Pa ne može problem. Jer onda smo odmah prelazili u srpsku kafanu. A onda se ne vraćate na scenu. Da ti jednu stvar kažem baš i povodom Gage i tebe i mene, zato što smo mi svi zvezdaši, i to eksponirani zvezdaši, kako se to kaže, a taj Radnički koji smo mi zavoleli i zahvaljujući Radničkom, svi mi, svi trojica smo zavoleli sport. Iako smo zvezdaši, taj Radnički nas uvažava, pa nas još i na proslavu pozvao, pa još da učestvujemo. Ali vera, zaista, taj Radnički je čudo od društva. Ja ih mnogo volim. Ja isto, oni imali su skoro ovaj problem, ne znam da ste pratili, da si mi sekli struju, pa imaju problema stalno. To je najstarije sportsko društvo u Beogradu. I ko je sve prošao... Oni su imali sjajno i košarku, i rvanje, i boks, i rukomet. Ceca Kitić bila 3-4 puta najbolja rukometašica sveta, i tako dalje.
dalje, košarkašice, prvakinje, da, bokseri, fenomenalno društvo. Sad kad si ih tako nahvalio, žao mi što sam popio ta dva duplo viskija pre gola. Ja nikad nisam voleo da ponavljam što s koji se desi na sceni. E, tako jedan put sam, i čak mislim da je ovo ta predstava, došao i lepo, i u jednom trenutku kad ja govorim o stihove koje pamtim posle godine, poslednju predstavu smo odigrali 9. juna 85. I to 229. I sad govorim od gore de Balzac, braća Milenković, jeste ikad čuli za te pisce, šta ste pročitali? Odjednom ja vidim Zorana koji drži ovu šoljicu. I tako mi je došlo lepo da završim taj monolog, ono, pošlo sam i izašao sam. I nije mi padalo na pamet idući put, a predstava je išla možda posle 20 dana, da ponovim to. Međutim, šta se desilo? Radmiloviću se to dopalo. I sada ja govorim ovu pesmu, a on mi je prišao, uzeo šoljicu, i lakto me gurka kao da ne zaboravim. E, tada smo fokusirali i onda smo na svakoj predstavi. Da, da, to bude to. Inače, on je bio fenomenalan. Ja se sjećam, nemam scenu, nego sam iza i ima ovako jedno prozorče. Ne ideš ni u garderobu, nego gledaš šta se događa. I sad on govori nešto i meni naleti što, mislim, fenomenalan je i dobacim u kroz to prozorče. Međutim, on ništa ureko nije čuo. Ne, to je. Ali on cepa svoje i na pravom mestu ga zvekne. Recimo, to je bilo sa onim govna u mimohodu. U mimohodu, da. I onda poentira. Da se ne kopaju rudici ovako, nego da se kopaju ovako. Pa kad ništa ne nađemo, ko šta, nećemo da pustimo kanalizaciju. Čuo je uvek sve i brz je bio, što je fantastično. E, znam da. Ja mislim da bi sad pohapsili cijel ansambl zbog ovakvog teksta. Da, pošto je sad red u zemlji, lepo, sve se zna, šta se sme, šta se ne sme. Tako je. Kako vas troje to kao umetnici, recimo, doživljate? Te pritiske da i humor trpi, i pozorište, i film, šta se sme, šta se ne sme, šta je politički korektno, šta nije politički korektno? Ja, recimo, odavno pamtim, kao i Ivan, tako, pa uvijek što nije ovo vrema nade, jel, bit će bolje, prođoše od druge godine, pa decenije, pa ovo, pa ono. I sada izbjegavam da gledam, pravo da vam kažem, televiziju, jer prosto bojim se, kako upalim televiziju, bilo koji program, ovo, ono, pogotovo dnevnik, stalno te gledam. Neki tamo i imaš utisak da će kaže, evo, ti si sumnjivo lice. Ja se osjećam kao sumnjivo lice. Majko, pa ko si taj? Da, ti si taj. Ali pazi to. Šta će mi to? E tako? To nije slučaj. Šta će mi to? Ivane, to nije slučaj. On je onom prvom sumnjivo lice, gde ja nisam igrao Jiroti, nego Milisava, on je igrao Đop. Znači, on je bio sumnjivo lice. Znaju oni dobro ko je ko je. On je ispunio svoj san. Zna se i dan danas se zna ko je. Nije, mene to mnogo nervira. Zato na sceni će mi bude divno. Nisam sumnjivo lice, nego Tasa. Tako da će sve da bude pod kontrolom. Ta dva sata su moja. A posle kad dođe dnevnik. Posle ćemo da vidimo, možda se neko i seti da ste sumnjivo lice. Ako se prepoznaju, caci. Caci, ja znam da bih vas, svako bi vas pitao o Zoranu Radmiloviću mnogo toga, ali ja hoću da vas pitam za jednog drugog čoveka koji je za mene jako važan, a to je Ljuba Moljac. Moj povratim. Ja, na primjer, mislim da se nikada ne bih bavio ovim čime se danas bavim, da nije bilo prvo Ljube Moljca, kasnije Minimaksa. I imao sam neku izlizanu kasetu sa njegovog nastupa na Brucošijadi, koju sam znao na pamet i onog njegovog Hamleta sam recitalo kad sam imao 6 godina, što je jako oduševljavalo mog tatu, ali komšiluka, recimo, malo umeo se iznenadi. A moji na Mišaru. I to sam znao, sve sam znao. Pa Snežana i 7 patkuljaka. Da, sve sam znao, da, da. I htio sam da mi nešto kažete o Ljubi Moljcu, kako je on zapravo bio. Ljuba je bio jedan izuzetno ozbiljan čovek. Mi smo kolege koje najduže smo, u stvari najduže smo počeli da se družimo, jer je on živeo na Crvenom krstu, odakle sam i ja. Počeli smo da statiramo u pozorištu na Crvenom krstu, njega su zvali Kocka. Tada, kao Kocka Stolice.
I onda kad sam došao u ovaj atelje, zatekao sam Ljubu koji je već bio član. Sedeli smo i u garderobi jedan do drugog. Bio je izuzetno ozbiljan čovjek, mnogo je znao, bio je stidljiv, skroman. I onda on napiše savršeno u desetercu, ovaj, recimo, moj na Mišaru, i donese, ali njega sramota da čita. I onda šta će, traži se, ko će da nam to lepo prezentuje. Znam li ste ko nam je recimo čitao? Ko? Isto jedna divna osoba, stidljiva, Milena Dravić. Ja ne mogu da verujem. I ona nam čita i te gadosti i sve, i plače, suze liju, razumete, a čita. Ne mogu da zamislim. E pa eto, pitajte. Ja moram se udočim za Ljubu. Što je Caci rekao za Ljubu, ja bi još da pridodam koliko je to bio jedan divan čovjek i divan glumac. I on i ja smo veliki prijatelji. Čak smo se pobratimi ili jednom gostovali smo u Osijeku s nekom predstavom, napili se pijane budale, pobratimo se. Ne, stvarno, ali to je bio toliko... Njegovi svi nekako zaštavali u smislu komičare, potpuno bez veze. A to mi glumci najbolje znamo, ali sve to nije važno. Ljuba je bio jedan ozbiljan glumac, sve pačuš detacije. Drugo, ja sam stvarno bio veliki prijatelj sa njim. Mi smo zajedno obišli celu Jugoslaviju, ceo program. Pola priča on svoje, pola pričam ja svoje. I tako smo, Boga mi, velike pare zarađivali i bili smo mnogo dobri. I Ljuba je, sada kažem, prema kome je Atelje 212, mislim da će Caci izložiti sa mnom, bio jako nepravedan kao pozorište. Bio je jako nesrećan što nije nikad u Ateljevu dobio šansu kakvu zaslužuje. Jeste, to je tačno. Tačno? Jeste. Apsolutno. Ali sjajan gluma, sjajan čovjek. Da nadoknadi to, on je svake večeri, posle predstave, čekao ga je auto, išao je i nastupao je za hiljade ljudi. Znate što znači? Ovo je intimno, fino, lepo. Da, ovdje ima 120 ljudi. On u hale. To je bio, to je bio rudarski posao. Zamislite vi pažnju tih hiljada ljudi skupiti. Jednom bio na takvom njegovom programu, koji je trajao 45 minuta, to uradi i onda je mokar, ali bukvalno uvek je džins nosio, i gaće, i pantalone, i ova gore. Potpuno cedi se. I ono što je bitno da se kaže, ono što je bitno, izvini, ono što je sad u modi, ova stand-up komedija, stand-up nastupa, aj tako da kažemo, u ovoj zemlji je Ljuba Mojac. Dobro je da postoji ta nagrada na festivalu Monodrame. Inače, su mladi ljudi, ovdje su mladi ljudi, i zato ću da kažem kako je završio Ljuba. Ovo je u glavu. Bio sam poslije par mjeseci na toj istoj sceni. Gostovao je u Glini sa sedmoricom mladih i sa Minimaksom. I kad je došao ona red, kad se obratio dragi Glini i Glinjanke, odjednom je pao i dobio aplauz. Ljudi su mislili da je to jedan od njih što odbio, ali u sali je bila neka doktorka koja je vrisnula, ovo je ozbiljno i zaista... To je bila posljednja rečenica Ljubina tada, tog 18. januara 89. godine. Eto, vidite, skoro je bilo noć, prošlo mnogo vremena. Bio je beskrajno duhovit i on i Baja Bačić su bili takav fantastičan tandem. Oni su se dopunjavali. On je smišljao štosove da razveseli svoje kolege. Evo, ako hoćete, čujete, baš sam odvojio ovo za Ljubu. Da se podsjetim samo. Pred sam izlazak na scenu, pošto smo sedeli jedan do drugog, Ljuba mi kaže, ej, zamisli, molim te, a izmislio priču, naravno, kaže, danas sam vodio taštu kod prijatelja lekara, kašljala celu noć, gušila se, nisam trenuo. Uđem u ordinaciju i zamolim ga, kao kod tvog prijatelja je odveo, kaže, zamolim Pavala u hodniku, kažem, prijatelju, kad je pregledao, nemoj da joj kažeš ono u izdahni, nego samo izdahni.
Radio ne pita se za glumce. Molim? Radio ne pita se kao za... Jeste, znam to. Očito je odmah. Pa nudim. Evo samo, evo za Ljubu recimo, ovaj, umeo je da govori, kaže, ja sam zadovoljan sobom, kaže, imam lepe crte lica, samo nepravilno raspoređene. Da, da, da. Moramo sada da izlačimo slamku ko će da govori Mojna Mišeru. Evo, možda neko iz publike hoće čitati. Hoće neko da čita Mojna Mišeru od vas? A evo da vam kažem dotle dok ne, dok odluče. Kaže, recimo, Ljuba ima i divnu ženu, Nenu. Da. I onda dođe i sad kao da je ona ne, najgora na svetu. Zato što nije to. Može da kaže. Zmisli, kaže, šta mi kaže ona, moja žena. Zmisli, kaže, ogovara me kod komšiluka. Kaže im tamo, kaže, moj Ljuba bi bio puška, samo kad bi mogao da opali. Inače, jel se događa nešto na... Da li znate? Izvolite. Htio sam da pitam ono što mene muči kad je u pitanju Ljuba Moljac, kad je u pitanju Prele, recimo. Aha. I Minimax, naravno. Čini mi se da nekako nisu dobro zapamćeni. Da li neko čuva njihovu baštinu? Znate da ne možete da kupite Preletov CD nigde sa pesmama koje on otpeva. Mislim, njegova čerka sada nešto sprema i reizdanje knjige i reizdanje muzike. Ne znam da li može negde da se kupi, na primjer, bila nekad kaseta, sada CD Ljube Moljce sa nastupom. I zašto sam ja nekoliko tih stvari stavio u ovu svoju knjigu? Baš zato da, eto, prosto se ne zaboravi. Jer mi smo to ranije prepisivali s kolena na koleno. Tako da, eto, tu imam ja, ovo je prva knjiga, ima još jedna, nemam je momentalno jer je rasprodata. Inače, ne znam da li znate da je Ljuba bio poznati kao pisac životinjske seksualne poezije. Pa nije, vrlo ozbiljna stvar je u pitanju, jel? Ne znam, ako znate, da vam ne kažem. Evo, mogu stih jedan da vam kažem, recimo. Spužvu spužva na obali gužva. Ili, na primjer... Ili, na primjer, kaže, orlušinu orao na snošaj primorao. Sip... Romane, pusti ljude. Nemojte se maltretirati. Ovo je prvi put da Bane pokušava da prekine plavu. Sipa za stidnu kost pipa. Ide dalje, morska zvezda morsku zvezdu uhvati za polnu žlezdu, vovu vola zavuko do pola, mačor mačku u kritičnu tačku i bik kravi decu pravi, na primjer. Imao je ekološke one, na dnu reke Morave, razne govna borave. Bavio se ekologijom. Znate, ja sam za večeras izabrao ove pristojnije. Ne, ja sam, hoću da vam kažem nešto, kad je bila prva epizoda. Ako hoćete o govnima, možemo i o govnima da razgovaramo. Reke peka pliva govno od čoveka, to je Ljubina isto. U prvoj epizodi, onako da bih sebe ohrabrio, ja sam zloupotrebio njegovu onu čuvenu o homoseksualnoj irskoj ljubavi, zašto Ira Circe u guzicu Firca. Da ohrabrim sebe, da ima nade za ovaj show i za mene. I za mene kuće, jebe obavezno guzicam u zemlju. To je isto bila njegova. Svežna. Inače, kako su nas zabavljali i Baja i Ljuba, izvrtali su imena političara, imena gradova, imena književnih dela, naša imena. Pa recimo, ja sam onda tako skupio to u pričicu neku, ali recimo, imao je velike ljubavi i sveta umetnosti. Recimo, kad diva Usrulja Anders mu je bila vrlo omiljena. Onda je voleo izuzetno kompozitora Blentovena. Često se vraćao Gabrielu Čmarkesu i njegovom delu 100 godina samo oće. A dirigent? A dirigent? Jeste, ima i toga, da bome, Erich von Puschikarajan. Pa onda Johann Sebastian Bach. Jeste, a među glumcima su bili recimo Taško Onančić, pa... Jeli Sekreta Sabljić, pa Mira Jebanjac.
je tu naravno i Ljubipiša Bačić, pa zatim Bora Tvrdorović, Drkan Nikolić i ja, Milan Minđajlović. A inače, tekstove su mu pisali čuveni dramaturzi prvo Borislav Mihajlović i Ivana P***n Dimić. Mada i perspektive. Hvala i perspektive. Ja ne znam, sad došlo do kraja. Moram samo još jedno ime da kažem. Bio je tu i Guzane Postojiljković, onda Ljiljana Blagojević i Isran Mehur. I tako dalje. Sada, pošto došli do kraja. Ne znam da li treba simultani prevod. Kada ne treba sve razumjeti? Da podelimo. I da karte, Bane, imaš karte za predstavu? Kod Bane da su karte pet puta po dve. Bane, pazi, Bane, Bane, me čuješ, Bane? To su samo ženska mesta, da znaš. Da, da, da. Ja počnem još jednom 26. mart, Sava centar, sumnjivo lice. I sada mi je ostala samo jedna dilema za kraj. Da li ćemo čitati ovde Moj na mišaru ili nećemo? Pa ne, znaš, ja ne bih Moj na mišaru. Dugačko je možda dve, tri kratke, da ne bude samo Ljuba Moljac spomenut. Evo recimo, mnogi su se pitali zašto je očelavio popularni tih iz otpisanih Vojislav Voja Brajović. Problem je otkrio mladi duhoviti kolega. Za dlaku upravnik, za dlaku poslanik, za dlaku gradonačelnik i tako dlaka po dlaka osta Voja bez konce. Recimo jedna pričica kratka, zove se Mladost. Kaže, poznata glumica uradila lifting, zategla se onako izuzetno, nigde ni jedne borice dominiraju napućene silikonske usne. Prođe jednom tako kroz bife, gleda je trostruki lir Ljuba Tadić i kaže mi, ja znam i kad je bila... Evo još jedna. Može, naravno. Evo još jedna. Ja imam to svoje veče gdje ovo sve pričam. To je u Slaviji, zove se Cacijev uspomenar. Pa ako vam se sviđa, dođite da vam pričam. A Erika se zove jedna priča. 1985. odigrana u ateljevu 212 predstava Metastabilni grad. I sada je režiran reditelj, jel da... Evropski, tri devojke su bile gole do pojasa i grudi su im bile ofarbane u boje italijanske zastave. E sad, prošlo je mnogo godina, posle mnogo godina Erol Kadić je u nekoj samoposluzi, gleda ga kasirka, osmehuje mu se, gleda ga i kaže, zar me se ne sećaš? Ja sam treća sisa sa italijanske zastave. Hvala vam svima što ste bili večeras. Hvala tebi. Ja sam ozbiljno uživao. Pričali smo o ozbiljnim stvarima, a mnogo smo se smejali. I bilo je jedno divno veče. Hvala vam što ste mi ga omogućili. Ja ovo vodim kao da ste vi vodili emisiju, da sam ja odmarao i uživao. Ali Zvezdu nismo pomenuli. Zvezda mi je sve. Zvezda i meni sve. Pa to je to. To svi znaju. Ej, svi znaju. Nema šta. Ti i ja ćemo da... Da, teo si u stvari da... Htio si da čestitaš grofu javno i košarkaškom klubu i sve i to? A ne, ja imam dva čoveka koji su napravili fantastiku. Jedan od košarke Čović, jedan od fudbala grof Božović. Dajte aplauz za njih, molim vas. Dobro, da, to se znam. Ali ja te kad dođu pehari, onda pravimo emisije. Još jednom, 26. mart, Sava centar, sumnjivo lice. To. Tako da završim. Aplauz za sumnjivo lice. Tako je. Mnogo vam hvala, zaista, još jedno ste bili moji gosti, hvala Tunici, hvala najveće, stvarno. Hvala i na poklonima, bili ste divni. Znaš, da li da se diviš njemu ili da žališ nas, zašto nam je Nušić evergreen? E, pa to je dobro, da se mi malo zapitamo, da li je moguće da taj tekst koji je napisan 1887. ili 1888. godine,
Da li je moguće da nas i dan danas boli to što čujemo? Šta to znači? To znači da je Nušić bio izuzetan poznavalac našeg mentaliteta. I on zato ima, neko je rekao, kaže, njegov smeh je večito mlad. Pa upravo zato. Što to važi za sva vremena i to je... Nušić, ja sam zaljubljen u Nušića. Znaš, moj maturski rad je još bio Nušić. Ozbiljno? Da. A Bora Stojković mi predavao srpski jezik, kao i Caciju Mihajloviću u 6. gimnaziji. Čovjek koji je napisao istoriju srpskog pozorišta, bio upravnik pozorišta u Nišu i ne zna sve gde. On nas je zadojio, mi smo glumili kod njega, on nam je režirao. Tako da, od malih nogu ja sam onako Nušićofil. Moj maturski je bio na temu Vuk Karadžić, zato malo hramam na ovu desnu nogu, znaš. Ja sam igrao Vuka, više puta. Ajde da, ovde si, hoćemo sad da uvedemo njih dvoje pa da nastavimo priču. Ajde, može. Sa nama su i Milica Milša i Caci Mihajlović i vreme je za njih. U stvari, samo sam hteo da vas vidim zadihane ovde. Hteo sam da vas vidim zadihane ovde. A, dobro. Jer bilo kao što ovaj priča sačenje. Da, malo sam ubacio u frtutu, izvinjavam se. Jeste videli u kakvim uslovima ja radim ovde? Ali imaš štikle ovakve? Pa imam jedne, ali redko ih nosim u emisiji. Nosim ih od kuće samo. Pa treba ovdje da treniraš. Ja imam jedan poklon za tebe koji bi bio prigodan baš u ovom trenutku razgovora. Jel može Bane da nam to prinese? Ja se uvijek uplašim malo kad mi daju poklon. Znaš šta, ja sam video, ja gledam tebe redovno. Znači, ovo ti je kompliment. Hvala ti mnogo. I pošto sam insistiraš na tome, evo ja sam ti dao jednu šamlicu na sklapanje. Lepo. Korisno. Korisno. Evo, to digi. Kaži nešto. Tak, tak. Ovako, ovako. Tako. Da. Najzad ćeš imati pogled sa visine. Imaću, evo, da ti kažem, vi glumci ste čudo, ovo mi isto, leka mi je dono jedno na tufne. Evo, samo ovo moraš da izvučeš malo. Ovako, evo, to je tako. E, vidiš. A ovde, ajde ti pročitaj šta sam ti napisao ako... Ako umem da čitam. Imaš naočare. Moj doprinos tvom Stasu, Ivan Bić. Hvala. Divan se, divan se, hvala. Ovo je... Tamar malo da odmorimo ovu desnu nogu, znaš. Aj stani, aj stani malo, aj stani malo. Aj stani malo. Ne znam da li si ja testirao. Sajde, da vidimo ko je više. Slobodno stani. Sad ću ja da ustanem. Evo me. To ozbiljna priča. Košarkaška. Košarkaška priča, znaš. Košarkaška je priča. Kada imaš kolicu, imaš da sviraš gitaru. Ja mogu reći šta hoću sada. Ode da podvučim desnu nogu ovako, sedem kaubojski i kao šef parade neki. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Oboje, lepo mi izgledate, lepo si vidjeti, ne mogu ovako sedem. Pričamo o sumnjivom licu, Ivan je ovde izneo svoje stavove o Nušiću koji su vrlo detaljni, temeljni i ispravni, rekao bih. A kako se vas dvoje osjećate povodom ove premijere? Osjećamo se sjajno. Prvo, ja se osjećam divno jer sam u divnom društvu. Za Ivana znamo da je sjajan glumac. Evo sad upoznajemo ga i kao sjajnog reditelja. Zaista je divno raditi sa njim. Sad si nešto mršti na ovo. Da se mršti, pa ne. Ne, ne, ne. Sad si stalno ima neke probleme u predstavi. On je onaj što se nabada na igru, znaš. Njemu podmeći. Mislim da će publika da voli ovu predstavu. Rađeno je sve onako starovremenski, a u stvari tako istinito je moderno i savremeno. Caci, vi ste... Sve su rekli o sumnju. Da, ali vi ste igrali Nušića... Sve su rekli, sem toga da je meni ovo treće sumnje. Pa to sam hteo da kažem. Možda ste vi najviše igrali Nušića od svih glumaca kod nas. Ne, nisam. Da li postoji dvije četvrtiste? Meni je četvrti tem. Šta, četvrto sumnjivo lice? E, dobro. Izvini, Caci, ali tako je. Ali igrao sam u specifičnom sumnjivom licu od koga je Zoran Radmilović tamo davne 76. godine napravio nesumnjivo lice. Ja sam igrao Đoku Prominclu, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović, u kojoj je igrao i Ivan. Ali igrao sam u specifičnom sumnjivom licu od koga je Zoran Radmilović tamo davne 76. godine napravio nesumnjivo lice. Ja sam igrao Đoku Prominclu, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović, u kojoj je igrao i Ivan, to jest sumnjivo lice, i igrao sam ga i u drami koju je režirao Aca Ognjanović,
u kojoj je igrao i Ivan. Igrao sam Jerotija jedan puta, jedan put Milisava na televiziji. U pozorištu sam igrao Jerotija kao gost Kruševačkog pozorišta. A šta je ovdje, kako se snašao ovaj momak koga si spomenuo? Ja imam ovdje ime Robert Kjosev, Makedonac iz Amerike. Robert Kjosev je... On glumi na srpskom. Najviše sam radio sa njim na jeziku. On je završio glumačku školu u Los Angelesu. Otišao je tamo i sad se vratio. Definitivno hoće da živi u Beogradu. I on, zaista čovjek, veliki radnik, radi na sebi i nevjerojatno da će iko primetiti u govoru neki veći problem. Da si možda u tim imao vremena da ga pitaš zašto se za Boga vratio iz Amerike da živi u Beogradu? Pa ja mislim da je on tamo bio jedan vrlo uspešan biznismen između ostalog i da je on tamo zaradio neke lepe pare i ovdje došao, ovdje bi sada uživa. To je moje mišljenje, ali pitanje je da li sam u pravu. Možda je on na proputovanju ka Makedoniji. Mogu se. Tamo cvetaju ruže. Tamo idealna atmosfera. Ja sam tu, kako ti kažem, uvek sentimentalan, jer verovatno znaš da sam ja i po ocu i po majici, poreklom iz Makedonije, iz Djevđelije su došli pred drugi svjetski rat. Imam ja za tebe gomilu pitanja. I onda ja kad vidim... Znaš, ja moram da... Odmah glavnu ulogu. Ja sam spitao otkud Ivan da da nekom drugom glavnu ulogu mjesto sebi. Mjesto sebi, da, to je tu iznenadio. Zašto ja sebi nisam, dajte to da kažem. Zato što jedino je bilo moguće da igram Žiku, jer Žika je pijan onako, potpuno izdvojen kao uloga i ja mogu kao Žika da napustim svoje mjesto i svoj sto i da režiram komad, da režiram ostale scene. Znači, možete da očekujete da će dan zvoca tokom predstave. Da, da. Žika je izdvojen i onda, to je jedina uloga gde ja nemam problema sa režijom, jer Žika može da radi šta hoće, malo te ne razumeš. To je dobro, mogu ja da budem Žika? Možeš. Ja sam idealan ulogam u kojoj može se radi šta hoće. Dogovore. I ovo za pijanca ne mora se spremam dugo. Mene to brine, znaš, Žika mora stalno bude pijan, kako ćeš to? Ne, ja znam, od ranije se sećam. Da, majke mi sve pamet. Znaš šta se dešava na probama? On je Žika, mi sad igramo, on se zagleda, razumeš šta mi radimo i zaboravi svoj tekst, normalno. Najčešće ja zaboravim tekst, to je činjenica. Nadgleda šta mi rade. Ja mislim su ovo fotografije... Ovo prvi put i ja vidim čovjek. Ovo mi nismo videli. Ja se malo pripremio. E, odmah da kažem, ovde, ove fotografije, sve imaju kostim je tu i tako dalje, ali ono što nemamo mi muškarci, svi do jednog imamo brkove. I žene nemaju frizure. Još nisu stigli brkovi od naše ove. A jeste nabavili žute brkovi za Kalinića? Ne, nema, ja ne igram ovo. Za Kalinića žute, mora se bacimo u trošak. Mora da farba. To je Robert Kjosev, evo ga ovaj, u uniformi. Evo ga, Tasa. Tasa, Caci Mihajlović. Da, na ovim fotkama nema Kalinića, jer sam nije bio na probi tada. Evo, gledaj sad kako da uskočiš ulogu, Ivane, kad se ja razbolim. Pa ja sam ovo 1000 puta radio. Ozmijem. Ja to mogu sigurno. Imam vremena za reklame, pa ćemo da nastavimo razgovor. Imam ja mali poklon za tebe, znaš. Da te podsjeti malo na vreme kada smo se upoznali ti. E, odlično. Ako se ne varam da je to bilo tada. Mislim da je to tvoja akreditacija. Ovdje piše Ivan Bekjarev, internacionalna televizija, Fox Srbija. Hoćeš ti da ili ja ispričam? Evo ti ispričaj, ti si... Ti si bolji pripovedac od mene. Realno. Sad ćete vi saznati, i gledalci, i vi ovdje u studiju, zašto se ja zahvalan Ivanu Ivanoviću dok sam živ. Uopšte nisam patetičan. Nađem se ja u Njujorku 2011. To je do ove 2015. najuspešnija godina teniska Novaka Đokovića. Tad je u finalu US Opena pobedio Rafu Nadala. Ja dođem tamo, imam pare, ali karat ni za lek. Nema ni za kakve pare di kupu. Amerika nema, tapkaroš. Ivanovića, sve to išlo mailom, nije koštalo srećom. Ja mu kažem, Ivane, taka i taka stvar, znam da on, zašto njega, zašto znam da je njegova televizija izveštavala. Da, mi smo izveštavali. Oni su izveštavali sa meča, direktan prenos i sve to. Ja kažem, Ivane, daj smisli nešto, čoveče, moram da gledam finale, drugo znam Noleta i tako dalje. Ivan kaže, ne brini, pošalji mail tamo i tamo, ja pošaljem mail tamo i tamo.
Pogledajte mail Amerikancima i slušajte sad, ja lažni novinar. Mene iz tamo sa Artur Ashe stadiona obaveštava, poštovani gospodine Bejare, velika je čast, ste vi izveštali našu televiziju. I ovo je ta akreditacija zahvaljujući koji se išao i na preskonferenciju. Tad je naravno bio Ivan u društvu svog prijatelja i mog prijatelja Vlade Georgijeva. Zbog nas prekino preskonferenciju. Pa se ljubio s nama. Ovi gledaju stranci. Koji su ovi neki milijarderi? Besplatno morate. Zeć, bilo je dobro. Da, sve. Znači, ulazio sam svuda i u stranicu i na sve nivoje publike i na terenu. Sve, sve, sve. Da, pa to je... Zahvaljujući ovom čovjeku, on je aplauz za njega. Ostanite sa nama i nakon reklama. Čeka nas gomila dobrih anegdota i inserata. To je moderna žena, bre. Oterala muža, otpevala pesmu, normalno. Jesi dobio otkaz ili samo privremeno? Jesi dobio otkaz ili je ovo bilo privremeno samo? Dobro. Što to nisam znao? Ja sam hteo Ani da donesem buket sveća, a onda su mi rekli muži mnogo opasa, nemoj... Jeste, demonja vreća. Da, vreća. Ti se gubi glava ovako. Ovako se gubi glava. Ne, svašta se priča. I o tebi se svašta priča, znaš to. Šta se priča? Pa ne znam ja, svašta tu se ovih dana, svašta čitam po novinama. Nije, bre, stari kupaći kostim ima novi. A šta? To je pre godine, no... Ljukava ljesica, Lija. Nije, nego ja sam tek skapirao sada koliko je bitno svim mojim kolegama da ja nađem neku devojku i ženu, znaš. Pa šta čekaš? Pa možda meni nije prioritet, ne znam sad kako da to... Ne, ne, sad imaš šamlicu. Sad imam šamlicu, se oženim oko dva dana. Nađi devojku, evo ja ti poklanjam knjigu svoju za decu. Mislite? Pesme za decu. Pa da recitujem. Pesme za decu. Devojke mlađe, 15 godina onda da... Pa dajte, poklanj, evo. Pesme za decu. Ima Bane i još jednu knjigu za tebe. Evo ima ovdje jedna kratka pesma, recimo. Lek. Nisam doktor, ali znam lek. Umjesto tablete zagrlite dete. Eto. Bravo. Normalno mislite na pravu decu. Ja bih voleo da Bane imamo luku neku. Može ovo da se tomači i figurativno. Pa da, ja sam shvatio. Ja imam deblju knjigu od sasija. Zagrlite dete. Ima deblju knjigu od vas. Znaš, kakvi su mi glumci sujeti? Šta sam ono? Ono u tanku knjigu. Vi kod tebe, obre knjiga. Ja imam dve knjiga. Sliču Vilice da izvedi Britaniku. Sabrana dela Žarka Jokanovića. Ja imam dve knjiga. Da, imaš ono kune. Pa ne, imaš ono neku knjigu da donesem, neki učbenik. Pa slučajno, ja sam donao. Onu najveću knjigu, onu dečiju, znaš? Kad su već kod dece. Životinsko carstvo, ogromno. Želim da ti napišem ovde nešto. Da je odešavalo i u ateljevu kad naljute tada Miru Trajlović Veliku, odjednom nema pića. Nema gore kazne. Dva i po do tri dana nije moglo više. Pa ne može problem. Jer onda smo odmah prelazili u srpsku kafanu. A onda se ne vraćate na scenu. Da ti jednu stvar kažem baš i povodom Gage i tebe i mene, zato što... Smo mi svi zvezdaši, i to eksponirani zvezdaši, kako se to kaže, a taj Radički, koji smo mi zavoleli, i zahvaljujući Radičkom, svi mi, svi trojica smo zavoleli sport, ali, iako smo zvezdaši, taj Radički nas uvažava, pa nas još i na proslavu pozvao, pa još da učestvujemo, ali vera, zaista, taj Radički je čudo od društva, ja ih mnogo volim. Ja isto, oni imali su skoro ovaj problem, ne znam da ste pratili, da... Svi mi sekli struju, pa imaju problema stalno. To je najstarije sportsko društvo u Beogradu. I ko je sve prošao... Oni su imali sjajno i košarku, i rvanje, i boks, i rukomet. Ceca Kitić bila 3-4 puta najbolja rukometašica sveta. I tako dalje. Košarkašice, prvakinje. Da, bokseri. Fenomenalno društvo. Sad kad si ih tako nahvalio, žao mi što sam popio ta dva dupla viskija pre gola. Ja nikad nisam voleo da ponavljam što s koji se desi na sceni. E, tako jedan put sam, i čak mislim da je ovo ta predstava, došao i lepo, i u jednom trenutku kad ja govorim o stihove koje pamtim posljednje godine, posljednju predstavu smo odigrali 9. juna 85. i to 229. I sad govorim od gore de Balzac, braća Milenković, jeste ikad čuli za te pisce, šta ste pročitali, odjednom ja vidim Zorana koji drži ovu šoljicu. I tako mi je došlo lepo da završim taj monolog.
po šlus i izašao sam. I nije mi padalo na pamet idući put, a predstava je išla možda posle 20 dana, da ponovim to. Međutim, šta se desilo? Radmiloviću se to dopalo. I sada ja govorim ovu pesmu, a on mi je prišao, uzeo šoljicu, i laktome gurka kao da ne zaboravim. E, tada smo fascirali i onda smo na svakoj predstavi. Da, da, to bilo to. Inače, on je bio fenomenalan. Ja se sjećam, nemam scenu, nego sam iza i ima ovako jedno prozorče. Ne ideš ni u grobu, nego gledaš šta se događa. I sad on govori nešto i meni naleti što, mislim, fenomenalan je i dobacim u kroz to prozorče. Međutim, on ništa ureko nije čuo. Ne, čuo je. Ali on cepa svoje i na pravom mestu ga zvekne. Recimo, to je bilo sa onim govna u mimohodu. U mimohodu, da. I onda poentira. Da se ne kopaju rudici ovako, nego da se kopaju ovako. Pa kad ništa ne nađemo, ko šta, nećemo da pustimo kanalizaciju. Čuo je uvek sve i brz je bio, što je fantastično. E sad? Ja mislim da bi sad pohapsili cijel ansambl zbog ovakvog teksta. Da, pošto je sad red u zemlji, lepo, sve se zna, šta se sme, šta se ne sme. Tako je. Kako vas troje to kao umetnici, recimo, doživljate? Te pritiske da i humor trpi, i pozorište, i film, šta se sme, šta se ne sme, šta je politički korektno, šta nije politički korektno? Ja, recimo, odavno pamtim, kao i Ivan, tako, pa uvijek što nije ovo vreme, ima nade, jel, bit će bolje, prođoše od druge godine, pa decenije, pa ovo, pa ono. I sada izbjegavam da gledam, pravo da vam kažem, televiziju, jer prosto bojim se, kako upalim televiziju, bilo koji program, ovo, ono, pogotovo dnevnik, stalno te gleda neki tamo i imaš utisak da će kaže, evo, ti si sumnjivo lice. Ja se osjećam kao sumnjivo lice. Majko, pa ko si taj? Da, ti si taj. Ali pazi to. Šta će mi to? E tako? To nije slučaj. Šta će mi to? Ivane, to nije slučaj. On je onom prvom sumnjivo lice, gde ja nisam igrao Jiroti, nego Milisava, on je igrao Đop. Znači, on je bio sumnjivo lice. Znaju oni dobro ko je ko je. On je ispunio svoj san. Zna se i dan danas se zna ko je. Nije, mene to mnogo nervira. Zato na sceni će mi bude divno. Nisam sumnjivo lice, nego Tasa. Tako da će sve da bude pod kontrolom. Ta dva sata su moja. A posle kad dođe dnevnik. Posle ćemo da vidimo, možda se neko i seti da ste sumnjivo lice. Ako se prepoznaju, caci. Caci, ja znam da bih vas, svako bi vas pitao o Zoranu Radmiloviću, mnogo toga, ali ja hoću da vas pitam za jednog drugog čoveka koji je za mene jako važan, a to je Ljuba Moljac. Moj povratim. Ja, na primjer, mislim da se nikada ne bih bavio ovim čime se danas bavim, da nije bilo prvo Ljube Moljca, kasnije Minimaksa. I imao sam neku izlizanu kasetu sa njegovog nastupa na Brucošijadi, koju sam znao na pamet i onog njegovog Hamleta sam recitalo kad sam imao 6 godina, što je jako oduševljavalo mog tatu, ali komšiluka, recimo, malo umeo se iznenadi. A moji na Mišaru. I to sam znao, sve sam znao. Pa Snežana i 7 patkuljaka. Da, sve sam znao, da, da. I hteo sam da mi nešto kažete o Ljubi Moljcu, kako je on zapravo bio. Ljuba je bio jedan izuzetno ozbiljan čovek. Mi smo kolege koje najduže smo, u stvari najduže smo počeli da se družimo, jer je on živeo na Crvenom krstu, odakle sam i ja. Počeli smo da statiramo u pozorištu na Crvenom krstu, njega su zvali Kocka. Tada, kao Kocka Stolice. I onda kad sam došao u atelje, zatekao sam Ljubu koji je već bio član. Sedeli smo i u garderobi jedan do drugog. Bio je izuzetno ozbiljan čovek, mnogo je znao, bio je stidljiv, skroman i onda on napiše savršeno u desetercu, recimo, Moj na Mišaru i donese, ali njega sramota da čita. I onda šta će, traži se, ko će da nam to lepo prezentuje. Znam li ste ko nam je recimo čitao? Ko? Isto jedna divna osoba, stidljiva, Milena Dravić. Ja ne mogu da verujem. I ona nam čita i te gadosti i sve, i plače, suze, liju, razumete, ali čita. Ne mogu da
zamislim da ćete pa eto, to zaista. Pitajte. Ja moram se odločim za ljubu. To je Caci rekao za ljubu, ja bi još da pridodam koliko je to bio jedan divan čovjek i divan glumac. I on je veliki prijatelj i čak smo se pobratimi ili jednom gostovali smo u Osijeku s nekom predstavom, napili se pijane budale, pobratimo se. Ne, stvarno, ali to je bio toliko... Njegovi svi nekako zaštavali u smislu komičare, potpuno bez veze. A to mi glumci najbolje znamo, ali sve to nije važno. Ljuba je bio jedan ozbiljan glumac, sve pačuš detacije. Drugo, ja sam stvarno bio veliki prijatelj sa njim. Mi smo zajedno obišli celu Jugoslaviju, ceo program. Pola priča on svoje, pola pričam ja svoje. I tako smo, Boga mi, velike pare zarađivali i bili smo mnogo dobri. I Ljuba je, sada kažem, prema kome je Atelje 212, mislim da će Caci izložiti sa mnom, bio jako nepravedan kao pozorište. Bio je jako nesrećan što nije nikad u Ateljeu dobio šansu kakvu zaslužuje. Jeste, to je tačno. To je tačno. Jeste. Apsolutno. Ali sjajan gluma, sjajan čovjek. Da nadoknadi to, on je svake večeri, posle predstave, čekao ga je auto, išao je i nastupao je za hiljade ljudi. Znate što znači? Ovo je intimno, fino, lepo. Da, da, ovdje ima 120 ljudi. On u hale. Na stadione. To je bio rudarski posao. Zamislite vi pažnju tih hiljada ljudi skupiti. Jednom bio na takvom njegovom programu, koji je trajao 45 minuta, to uradi i onda je mokar, ali bukvalno uvek je džins nosio, i gaće, i pantalone, i ova gore. Potpuno cedi se. I ono što je bitno da se kaže. Ono što je bitno, izvini. Ono što je sad u modi, ova stand-up komedija. Ovo se stand-up nastupa, aj tako da kažemo. U ovoj zemlji je Ljuba Mojac. Dobro je da postoje ta nagrada na festivalu Monodrame. Inače, su mladi ljudi. Ovdje su mladi ljudi i zato ću da kažem kako je završio Ljuba. Ovo je u glavu. Bio sam poslije par mjeseci na toj istoj sceni. Gostovao je u Glini sa sedmoricom mladih i sa Minimaksom. I kad je došao on na red, kad se obratio dragi Glini i Glinjanke, odjednom je pao i dobio aplauz. Ljudi su mislili da je to jedan od njih što odbio, ali u sali je bila neka doktorka koja je vrisnula, ovo je ozbiljno i zaista... To je bila posljednja rečenica Ljubina tada, tog 18. januara 89. godine. Eto, vidite, skoro je bilo noć, prošlo mnogo vremena. Bio je beskrajno duhovit i on i Baja Bačić su bili takav fantastičan tandem. Oni su se dopunjavali. On je smišljao štosove da razveseli svoje kolege. Evo, ako hoćete, čujete, baš sam odvojio ovo za Ljubu. Da se podsjetim samo. Pred sam izlazak na scenu, pošto smo sedeli jedan do drugog, Ljuba mi kaže, ej, zamisli, molim te, a izmislio priču, naravno, kaže, danas sam vodio taštu kod prijatelja lekara, kašljala celu noć, gušila se, nisam trenuo. Uđem u ordinaciju i zamolim ga, kao kod tvog prijatelja je odveo, kaže, zamolim ga, Pavala u hodniku, kažem, prijatelju, kad je pregledao, nemoj da joj kažeš ono u izdahni, nego samo izdahni. Radimo ne pitafe za glumce. Molim? Radimo ne pitafe kao za... Očitaj odmah. Evo samo za Ljubu recimo. Umeo je da govori, kaže, ja sam zadovoljan sobom. Kaže, imam lepe crte lica, samo nepravilno raspoređene. Da, da, da. Moramo sada da izlačimo slamku ko će da govori Mojna Mišeru. Evo, možda neko iz publike hoće čitati. Hoće neko da čita Mojna Mišeru od vas. A evo da vam kažem dotle dok ne ljudi, dok odluče. Kaže, recimo, Ljuba ima i divnu ženu, Nenu. Da. I onda dođe i sad kao da je ona najgora na svetu. Zato što nije tu. Može da kaže. Zamisli, kaže, šta mi kaže ona, moja žena. Zamisli, kaže, ogovara me kod komšiluka. Kaže im tamo, kaže, moj Ljuba bi bio puška, samo kad bi mogao da opali.
Jel se događa nešto na... Da li znate? Izvolite. Htio sam da pitam ono što mene muči kad je u pitanju Ljuba Moljac, kad je u pitanju Prele, recimo. I Minimax, naravno. Čini mi se da nekako nisu dobro zapamćeni. Da li neko čuva njihovu baštinu? Znate da ne možete da kupite Preletov CD nigde sa pesmama koje on otpeva. Mislim, njegova čerka sada nešto sprema i reizdanje knjige i reizdanje muzike. Ne znam da li može negde da se kupi, na primjer, bila nekad kaseta, sada CD Ljube Moljce sa nastupom. I zašto sam ja nekoliko tih stvari stavio u ovu svoju knjigu? Baš zato da, eto, prosto se ne zaboravi. Jer mi smo to ranije prepisivali s kolena na koleno. Tako da, eto, tu imam ja, ovo je prva knjiga, ima još jedna, nemam je momentalno jer je rasprodata. Inače, ne znam da li znate da je Ljuba bio poznati kao pisac životinjske seksualne poezije. Pa nije, vrlo ozbiljna stvar je u pitanju, jel? Ne znam, ako znate, da vam ne kažem. Evo, mogu stih jedan da vam kažem, recimo. Spužvu spužva na obali gužva. Ili, na primjer... Dobar večer! Ja mu dam 100 evra, vi poludite. Dobar večer, kako ste? Dobro. Sad čekam ovde iza, razmišljam, nevjerojatno, potpuno mi isto, ono, kao i kod kuće. Stojim iza i čekam, zalepljene žvake ovako tu. I sad razmišljam, kakve to ljude ja dovodim u goste koji lepe žvake za moju scenografiju. I u svakom slučaju nije lepo da lepe ove sa cimetom jer mi uopšte ne odgovaraju. Ja tu uzmem malo žvaćem dok ovi sviraju špicu, tako da bih volio da budu od mente sledeći put. Ako već takva situacija da lepimo žvake za scenografiju. Jeste vi dobro? Bio prim šal, sad ste super, da go? Sad smo neko i nešto majkom, nema više ovo, da. Ipak počet ćemo od jedne tužne vesti i razvodi se Goca Tržan. Poraslo dete, osamostalilo se. Mada sad neko ko izašao na naslovnoj strani kao ja pre neki dan ne bi trebao za Goca Tržan zbog mlađih ovih momaka, tako da. Pa sam hteo tim povodom nešto da vam ispričam. Uđem ja tako, šalim se. Nije majke mi, nego to, ja stvarno nemam ništa s tom devojkom. Dovijem da mi ne verujete, okej. Nije mislim, mi se poznajemo, ali mi nije devojka. Tako da, što ne znači da ja ne bih voleo da imam tako lepo i mladu devojku, ali pogledajte me, budimo realni. I samo sam hteo da kažem da Niki ima jedan novi kupaći, a ne ovaj koji ste vi objavili, to je stariji od pre 4 godina. Majke! Ne, ja hoću da obećam svim novinarima, stvarno, pošto vidim da je to mnogo bitna stvar, čim budem našao devojku, ja ću sam da se prijavim i reći ću ovo je moja devojka, okrećit ću sliku na Instagram i reći ću ovo je moja devojka. Evo, da svi znaju, mada mora se zahvalim, ovo je bilo najkorektnije pisanje o mom privatnom životu u poslednjih 10 godina, tako da očigledno napredujemo u tim odnosima i hvala svim kolegama koji nisu pisali da sam krmak, pijanac, narkoman, džukac i ono što inače pišu o meni. Tako da ovde sam ispao čak i mladog duha, što je velika pohvala. Niki nije sportski podnela to pisanje i zato sam i rekao ovo za kupaće, jer između ostalog bilo i to je slika od pre 4 godine, taj kupaći je odvrtan. Tako da znate da sada sigurno ima lepši kupaći, ali sačekat ćemo juli da vidimo. Idemo mi sa vestima, može. Dečak odsekao prst u znak protesta što mu je otac oduzeo mobilni. Sad i da mu vrati džaba mu. Pa šta će radi, kako će radi? Može da... Italijanski odbojkaš promenio pol. Mora da je bio primač. Jedna divna, lepa vest za sve zvezdaše. Dejo Savićević, ženi sina. Jeste čitali ovo što je bilo u Užicu? Zašto? Uvijek dolazite ovde nikada čitate novine. Da, u stvari, nema potrebe kupiti. Ja vama štedim lovu zapravo. Ej, eto neke koristi od mene, da.
Štedim lovu jedino vama. Ja i premijer, mi vam štedimo. Ja vam štedim pare, on vam štedi želudac. Dobra stvar. Užički srednjoškolac poređao tačno 360 cifara u beskonačnom nizu decimala broja pi. A šta drugo da radi Užicu? Ali... pa majke, šta može da radi Užicu, bučevi? Aleksandru Prijović sa koncertima gađaju parama. A ako vidite na njoj modrice, znači pevala je u Pirotu. I da li možda, da li ste čuli za porno sajt, Pornhub? Ne! Ju, naopako, naopako. Ja ću malo više o tome govoriti u muškarcima u ponedeljak, iznenadit ćete se. Otkriću vam samo, mali ću vam dati tiz, 41% onih koji iz Srbije idu na Pornhub su žene. Da. Tako da, nemojte me lagati, devojke, molim vas. Inače, oni su zbacili tu svoju zvaničnu statistiku i Srbi na porno sajtu Pornhub provode u proseku 7 minuta i 48 sekundi. Bane provodi oko 15 jer voli da se mazi posle seksa. Da. Da. Sahranio suprugu i tugovao 2 godine, a ona se pojavila na televiziji. Ako je na RTS-u, opušteno repriza je. Kandidatkinja za Eurosong Sanja Vučić kaže da je talenat nasledila od kafanskih pevačica. Konačno neki Vučić koji ima vremena za kafanu, majko. Konačno. Ekskluzivno. On je mladić u 102. godini života. Kom, ima Karadžić. Vreme je za fun facts. Slonovi imaju fantastično pamćenje, ali se ne sećaju odakle im. Panjca, čuje se pam, ali ne i pur. Izbjeglice iz Sirije stigle u Albaniju. Jeste to čuli? Da. I sad se češu po glavi jer misle da su išli u krug. Da se vratimo na onog tipa, sahranio ženu, a onda se ona uključila u TV program. Samo još nešto da mu kažem. Stiže vakcina protiv pušenja. Pu, daleko bilo. Zašto na vakcinu protiv pušenja vas tri gledate vamo? Možda je bolje da te ne pitam ništa više. Otišle su na trčanje, a samo nekoliko minuta kasnije borile su se za život. Pa kako drugačije? Drama na farmi. Marija se gušila, farmer izvali u pomoć. Ali nije mogla da im pomogne jer se gušila. Gagi Đogani sekirom napao Sašku Karan. Razumite ga, čovjek je pod velikim stresom. Nije navikao da ima gde da spava. Čuda... Ja mnogo volim te vesti iz estrade, to je nevjerojatno. Čeda Čvorak i Suzana Mančić imaju nešto zajedničko. Da nije ono rošavo čvorka, majko. Gagi Đogani je napao i Mikija Mećavu i bacio mu daske dok je spremao krevet. I sad Miki mora da mećava nove daske. Mi smo rešili da dok je Miki u farmi, mi ćemo mećavati te fore u stand-up svako večer. Vreme je za našeg ministra Marinka Maglu.
Poštovani ministre, magla, pitanje je puno vremena, malo, zato ćemo odmah preći na teške ekonomske teme, reforme. To će najbolje ispričati moj savjetnik, moja desna ruka, moj ekspert za ekonomska pitanja. Ekonomija pitanja postavljaju pa... Znači, reforme ekonomske... Da, samo ako možete... Zbog gledalaca, zato što da. Mali mikrofončić... Da. Tu znači, reforme, ekonomija. Ekonomsko stanje, kao što svi znaju, je teško, preteško, ali to je krivnja naših prethodnika, ne ove vlade nikako. Ova vlada, a pogotovo ministar Marinko Magla, trude se da što više olakšaju ovo teško stanje i ove teške bolne reforme. Da, više bi o samoj monetarnoj politici Narodne banke. Da li treba prihvatiti fluktuirajući kurs ili fiksni kurs? Fluktuacije. Jer narod u slamaricu marke kupi i onda vadi... Ne, mi smo okrenuti prema samom euru. Molim? Ne. U redu je, prekinut ćemo sada intervju na određeno vreme. Pa rekli ste me, mogu pitam šta hoću? Rekao sam, tebi svaka čast, sine, ti si divan, ti si svoj posao uradio zaista, časno i po novinarskoj profesiji i ti nemoj da brineš za svoje mesto i za svoju budućnost. Evo da ti da, Marinko, 50-80 dinara, uzmi dole u menzi pasulj, kupus i uzmi sebi neku orasnicu, zasladi se. Možda, nije do tebe problem. Ti možeš slobodno i svaka ti čast. Hvala što si došao i razgovarat ćemo ponovno. Prijatno i svaka ti čast. Još jednom da ti kažem. Na ruču. Šta pričaš ti? O čemu pričaš ti? Pa ti si ekspert, Bog te ubio, pa ti treba da kažeš da li je bolje stabilno ili da nije stabilno. O čemu pričaš ti? Kako ti razgovaraš sa njim? Sad u ovom momentu pred izbore? Pa kome sam ja fakultet ekonomski? Pa ću da završi ekonomski fakultet, odustao dvaju svojih svaki dinar da završi ekonomski. Čekaj. Pa jesi ti uopšte ekonomski, da kažem, uramio diplomski tip? Pa jesi ti ekonomski završio fakultet? Sad ćemo vidjeti. Pa sad ćemo vidjeti, Gojko. E sad ćemo Gojko videti. Halo, centrala Zlatarić. Milice, ti si. Molim te, s majkom me spoji. E sad ćemo videti. Mama, je li Gojko išao na fakultet onaj u Leskovac ili se zajebao po Zlatariću dok sam ja od usta svojih odvajao? Šta nemoj ga? Šta nemoj ga u ovom momentu da mi rade to? Šta nemoj ga u moment kampanje, majko? Dobro, majko, prijatno. Zaljubio sam se bio i onda nam je Bran Megdanmir došao, truda je bila. Nije sam mogao ići u Leskovac iz Zlatarića. Znači, moj brat rođeni ima samo srednju trgovačku u Valjevu sa prosekom 2,2. Ekspert, stručnjak u vladi. Sa prosekom 2,2 srednju trgovačku. Pa treba neko da čuje, Bog te ubio, da mi se Brankica navali. Jel treba Brankica da mi dođe na zavrat? Nije dado Brankica, druže moj. Al bratu, ja ne znam. Zađi napolje. Sad je dosta. Sad dosta. Zaveži i zađi napolje. Kod majke me čekaj. S tobom ću se još razračunati. To mi je hvala, to ti je hvala, Marinko. Halo. Halo. Viša poslovna. Jel me čuješ, Ljubiša, ti si direktore škole. Ej, druže, Marinko je magla. Ma dobro je sve. Ma ne, kad bude trebala akreditacija, tu sam ti, samo nazovi slobodno. Jeste još u podrumu onom dole vas? Koliko ima smerova? 46. Samo me nazovi kad bude akreditacija. Trebala, to ti je ništa, to nemoj brinuti. Nego, meni treba nešto, ne zovem za sebe, nešto ubrzano, ekspresno, ubrzano da se završi, samo papir da se udari štambilj za... Ma da se urami samo na zidu za stoji za brata. Radim danima 18.55 na Radio Televiziji Vojvodine, državni posao. Zgodan trenutak da se ispostavi da su sve kamere u našem studiju Panasonic. Dragan Marković Palma daje posao svakoj devojci koja se uda. Ove neudate će da dobiju k***c.
A ovo je bilo kao Ice Bucket Challenge, da? Kao što sam već rekao, princ Charles je bio u poseti Srbiji. Naslov, pogača i so za Charlesa i Kamilu u Beogradu. Nadam se da nije bilo puno soli jer ako Kamila ožedni to... Inače, svečanoj večeri priređenoj za princa Charlesa prisustvovao i Nenad Čanak. Da vidi Charles da narod nije gladan, majko. Kad se vrati kući, kako je bilo odlično, znaš kakvi su svi uliki. Inače, Aleksandar Vučić je princu Charlesu poklonio najveću srpsku ikonu. Ode, cecama. Pajtić je angažovao otporaša koji je rušio Mila da sruši Vučića, jer je taj otporaš, vidim, srušio Mila. Premijer Vučić je postao fabriku Panasonic u Svilajncu. Rekao sam ovom mom snimatelju da mora da zameni kameru Sonijevu za Panasonic. Pa to sam ja, smijte se vi meni. To sam ja naučio u Japanu, kad sam bio gost japanske vlade. Mladi Japanac ne vrti magičnu kocku, ne trampi sličice futbalera. Mladi Japanac ne zvrda i ne pluje po ćoškovima. Bolesni ne idu na bolovanje, umorni ne idu na godišnji odmor. Japanci rade, rade, rade. Da, ja za potrebe posle izbora umem da brojim na japanskom do 10, da znate se. Ichi ni san chi rorok shi chika chi uju. Da. To je to. Inače, piše se da DSS i Dveri prave koaliciju sa Borkom Stefanovićem. Još Petrući fali i kao kod Leje Kišović. Nebojša Stefanović je izjavio, Vučića podržavaju i intelektualci. Evo recimo Nebojša Stefanović. Vreme za našu humanitarnu akciju, bebama u pomoć, SMS na 4373. Znate da smo kupili već jedan aparat za bolnicu u Novom Sadu, ostao nam je Niš i Beograd. Ta dva aparata su malo skuplja, jeli, ali skupili smo za ovo jedan, skupit ćemo i za ova dva. A, 4373, SMS, ko hoće direktno da uplati preko fondacije može da nađe. Ja večeras imam sjajne goste, sa nama su Ivan Bekjarev, Milica Milša i Caci Mihajlović. Za 3 sekunde ovde. Ne znam da sam vam rekao, ovo večeras je 299. epizoda. A? Tu. Da. Sad od kada imamo i ove muškarce, onda se sve broji zajedno. Tako da u ponedljak, kada budu muškarci, bit će nam 300. epizoda. Jubilarna, to je, da. I tako, samo sam to kao, nemam neki plan. Pa nije, mislim, lepi bile majke mi, pošto niko nije predviđao da ćemo trajati duže od 40 epizoda. Koliko smo nadmašili ovo. Zamislite, 300 puta. 300 puta Bane komandovao aplauz. 300 puta... sam ja ovde glumio da sam srećan. 300 puta je demonja duvo u saksofon. Čela svirao gitaru 20 puta. Razumeš? Znači, to je... Svašta se izdogađalo, majke. Da, da, da. Nikad nisi bio s kosom u emisiji. Pa staviš kao periku ko Fellaini, znaš. Da iznenadiš malo. Pa to, da, da. Staviš tupe i onda ovaj... Da. Slavit ćemo u ponedeljak, takav je dogovor, plan je da slavimo publika i mi. To je naš jubilej. Molim, lepo. Ja mislim da je to okej. Vreme za mog prvog gosta večeras, čuveni glumac Ivan Bekjarev. A, vidio, reci. Slušaj,
Paži, obiram publiku, samo zvezdaši, znaš. Dobro večer. Ora, dobro plaćaš ove aplauze, čovječe. Ja ne znam, tu stalno ima neki, ja verujem, meni kažu da ih dobro plaćam. Onda kad pitaš ih, oni kažu kao nisu dobili lovu godinu dana, lažu sigurno. Ali mislim da sad ne kasnimo, ne kasnimo. Ne, hvala u svakom slučaju. Jel kasnimo ili ne kasnimo, ne kasnimo? Koliko kasnimo? 3 mjeseca. Sjetite se onda kad smo kasnili godinu dana. Svići ćemo ta 3 mjeseca, ne obrinite ništa, majke mi. Sad je ova godina kada me bolje, bit će sve u redu, verujte se. I onako se smijete, možete držiti stisnute zube sve vreme. Ivane, dobro reče. Dobrodošao. Tu je sada... Veliko pitanje kako za ovih 7 sezona ti još nisi bio ovdje. Ja upravo sam to htio ti kažem. Sad sam čuo da je ovo 299. emisija, da će u ponedjeljak biti 300 emisija. I stvarno, ja moram da jedan stih sam ti sad smislio dok sam čekao. Znači, pred 3 sekunde sam čuo ovu najavu. Znači, Ivanović Ivan, show meni je divan. Za emisija 300 sledujem u poklon bista. Opovat. Hvala. Hvala, Ivanč. Lepa pažnja, daš. Ime, kogod da je bude radio ima sreće, znaš da neće biti mnogo velika. Ja nisam vajar, ja bi ti napravio to odmah, ja znam, ne, ali moramo nađemo nekog dobro. Dobro, šta moja bista ovolika, nije to toliko problematično. Da, što, pa mi pa, je li tako šta? Nije nema mnogo materijala. Nema, to, neće pa, mnogo da se potroši da, taj koji bude radio. Ali dobro, znaš, bilo bi lepo da dobijem neku bistu, to ti je dobra ideja. Baš će predložim Kevi Ćaletu da stavi ispod zgrade na Banjici. Pa ne samo tamo, čoveče. Pa tu je, znaš kako ti uvijek ti stave tu gdje je tvoj kraj, kao, znaš. Mogu na Cvjetni trg možda, tamo iza Pekića, to bi bilo okej, a? Možeš i ispred Marakane. Ne znam tu, da ti kažem, i mnogo veći zvezdaši od mene nisu zaslužili, znaš, to je, znaš da je tamo oštra konkurencija. Jeste, uvijek bila. Imamo neki lep povod, to je Sumnjivo lice koje režiraš 26. ili tako, u Sava centru predstava. Sad ja ne znam mnogo, da li si ti režirao pre toga? Ja sam puno sam režirao, znaš, kad čovjek ode u profesore iz glume, a ja sam to upravo uradio pre ne znam koliko godina, pa više ima, mnogo ima. A režirao sam u stvari od studentskog doba, znači sve što je meni moj profesor na akademiji režirao, kad sam ja studirao, ja sam sutradan u mom amaterskom pozorištu koje se zvalo Prvopista, pa posle Simonida i tako dalje, ja sam sve odo tamo režirao. A onda kad sam... Znači, nije slučajno to? Nije slučajno, naravno. A onda sam režirao jako puno nekih svojih privatnih projekata, ovih, onih. Studentima celovečanje predstave, ne računam ispite i to, nego samo, mislim, te ansambl predstave. I logično je da sad i ovako nešto režirao. Režirao sam i Uježa, nedavno režirao sam puno toga, kabarea nekoliko i tako dalje. Ali ovo Sumnjivo lice, to je najzahtevniji svakako projekat od svih koje sam radio iz vrlo jednostavnog razloga. Što sam sakupio jednu ekipu velikih, sjajnih glumaca i mogu da ti kažem da su među njima sve najveće zvezde. Hoćeš ti da kažeš imena, sa nama će biti večera sa ovdje Caci i Milica, ali ansambol je mnogobrojniji. Caci Mihajlović i Milica Milša su ovdje večeras, pojavit će se malo kasnije, a pored njih igra Robert Kiosef kao gost iz Makedonije, igra ulogu Jerotija. Onda Sumnjivo lice, naslovna uloga, je u stvari Đoka Promincla, je tako, njega igra Saša Joksimović, pa Viću igra Milan Kalinić, pa... Kalinić igra, odmah. Jeste, pa... Znao sam da ćeš tu da se upecaš. Može mi kažeš da baš glumi kao, šta? Nećeš mi vjerovati, Kalinić jako dobro glumi. Ja moram da se pohvalim da sam uticao malo na njegovo stvaranje. On je bio u tvojoj klasi, kao glumca, da. On je diplomirao kod mene. I kao i Marijana Mičić, koju sam primio, doduše nije diplomirala, ali i Saša Joksimović također diplomirao kod mene. I sad da kažem, Bojan Lazarov isto igra Josu Pandura, onda Dubravko Jovanović igra, i da li sam još sve pomenuo, Marijana Mičić igra Čerku, Anđu igra Milica Milša, a Bane Zeremski, jedan izuzetan glumac kojeg ja mnogo cenim, insistirao sam i borio se svim silama da on odigra 2 uloge u mom komadu, jer u mom konceptu, u Sumnjivom licu, jedan glumac igra 2 uloge, to je, znači, Aleksa Žunjić, sreski špijun, vrlo atraktivna uloga, a druga uloga je Gazda Miladin, to je onaj što stalno viče
taj Josif iz Trbušnice. I Bane Zremski igra obe uloge. Zašto? Zato što ga smatram jednim vrhunskim glumcem, glumcem koji je specijalno sposoban da napravi ogromnu moć transformacije. Ima je, zaista. Tako da, eto, uspeo sam da napravim baš podelu koju sam želeo. Ja se nadam da sam sve pomenuo. Pa dobro, da li ja mislim... Igram ja pijanog Žiku, ja igram pijanog Žiku. Ozbiljno. Pa kako se spremaš za ulogu? Pa jako teško, popijem malo. Jedno pivo, dva vinjaka i uđeš u lika. Kaži mi ovo za Kalinićevim fascinantom, zato što, znaš šta se priča po gradu, kaže da uopšte ne dolazi na probe, da ga menja inspicijent i da je ona bolja nego on. Pa nekad glumi njega inspicijent, nekad suflerka, znaš. Srećom, u istoj ulozi imamo jednu istu osobu, mislim, koja i suflira, koja i inspicijent. Tako da ako Kalinić slučaj ne bude došao, ona može da ga zamijeni. Ali šalu na stranu, dobro si to čuo, raspitao si se dobro. Meni je najveći problem u radu na ovoj predstavi da okupim sve glumce na jednoj probi. Znači, to je daleko najveći problem. Svi su mnogo zauzeti, zato što su zvezde, objektivno svi. I mnogo je teško da uskladiš termin za probe. Biće još teže i za predstave. Da, možda sam teo te pitam šta ćeš raditi kad krenu predstave. Neće se isplatiti ako ne... Ako ne bude svakako Sava centar. Jeste. Veliki Sava centar, kako je to za predstave? Sava centar je sad krenuo u akciju, meni se ta akcija dopada. Da vrate pozorište u Sava centar i oni to ljudi vrlo ozbiljno radi. Da, bio je Spemalot skoro u Sava centru. Pa evo i Buba Uhu, Sašti je bio i tako dalje. I bit će još predstava, vidim da je Buba još jedna zakazana sutradan posle nas. Mi smo 26. Buba je ponovo 27. I pričao sam sa ljudima iz Sava centra i oni hoće da Sava centar bude i pozorišna sala. To je jako teško samo iz jednog razloga što je ogromna sala. I ozvučenje će se rešiti, ali malo je veći problem to što glumcu ne vidiš oko baš. Vidiš figuru, ne vidiš oko. Glumcu moraš vidjeti oko. Moj profesor je često imao uz psovku i je rekao... Glumca kog ne vidiš i ne čuješ, recimo. Da, pa dobro, ovima s balkona će biti vrlo uzbudljivo. Možda da im podelite one dvoglede. Da, međutim, moram reći, ja smatram Sumnjivo lice najboljim Nušićevim tekstom. Ne jednim od najboljih, nego najboljim, zato što je najbolji način u ravnoteži su i satira i smeh. Tako da, odlična je komedija, ali je satira jaka. Pa evo ti samo jedan podatak. Nušić je 35 godina čekao na premijeru Sumnjivog lica. Nijedan od upravnika nije hteo da ga stavi na repertoar. Nije čak ni on kad je bio... Pa onda je dobro znaš. Znači, i Nušić kad je bio upravnik, dobro je u predgovoru, on to duhovito napisao, kaže... Ajde, ti se vrati u fioku. Nije ni on smio da ga stavi na repertoar, samo zato što se stalno pominje dinastija, to je znači ondašnji režim, i onda to je tako. A kako se vi sada zovete ovdašnji režim u predstavi? Ništa nisam dodao, ništa nisam izmenio, zato što je Nušić toliko veliki, toliko genijalan pisac, da apsolutno svako neki eksperiment na njegovim tekstovima je osuđen, po mom mišljenju, naravno, na propast. Tako da, ja verujem u Nušićevu univerzalnost. Ne znaš da li da mu se, on je kao evergreen, znaš. Baš tako. Ali ne znaš da ti napišem. Ajde ja tebe pitam, Milicu malo počeskamo ti. Ajmo mi da pričamo dok oni pišu. Nekim si izjavila da... Da vidiš da umemo da pišemo. Da se stvarno vi napisali. Nekim si izjavila da voliš da igraš domaće pisce. Kako praviš tu razliku i kako tačno to utiče na glumca, da li je domaći ili strani pisac? Ja mislim da je zaista nama lakše da i svakom lakše da igra svog domaćeg pisca, jer to je naš mentalitet. Nekdo nam je bliže, razumemo. I stvarno mislim da nam je lakše da igramo domaće pisce. Naravno, veliki izazov igrati i strane. Ali, evo, Nušić, meni je ovo četvrti Nušić u karijeri, prva Anđa. I upala sam bukvalno onako dva dana posle premijere u mom pozorištu u Beogradskom dramskom sam imala Čovek zveri vrlina, Pirandela. Ja moram priznati da je nekako mi ovako sve lako krenulo. Zato što je... Jel ti oni pomažu ili... Pa meni oni uvek pomažu. Ali je li dobra ekipa, Dijana, su zadovoljni? Sjajna ekipa. Sve u redu, jesu. Ja nemam nikakve pritužbe, nadam se da ni oni nemaju. Jel vi imate pritužbe na Milicu? Jer imate, da, da smo ga kao... Posla, Milica je jedna divna žena. Smeš da pročita šta sam napisao? Suno jesme malom čoveku, a velikom prijatelju s poštovanjem Ivan Bekjarev. Ozino, lepa ova. Lepa poslika, majke mi. Isto. Jer isto. Da pročitam i ovo, sad se smijem. Ivanu Ivanoviću za dete. Iskreno, Caci Mihajlović. Hvala.
Samo ti kažem, malo ti mlada ova slika ovdje. To je pre 12 godina izašlo. Počekaj, pa eto kiki si mi dao. Ja nisam to uradio slučajno, pazi. Ti si sad čovek koji ćeš da organizuješ drugo izdanje. U tvrdom povezi. Jer sad je 2016, znači ima 12 godina, znaš šta tu ima svega još. Svašta se izdešava. I čak i nagrada još nekih, znaš. Jesi podobio neke bitne nagrade? Pa jesu, kako nisam. Ja te pitan kao ne znam, znaš, kao ne sam informisan. Ajde, ima šta znaš. Pa otkud znam, znam, oni uvijek, kako glumac napuni 50 godina, oni mu daju sve nagrade koje postoje. Ja sam to provalio, ja ne znam što vam ne daju nagrade kad ste mladi. Slušaj, meni su dali prvu nagradu za životno delo pre 10 godina, tačno. Mislim, rekao su poranili. I ja držim govor, pošto je to kao obavezno, držim govor i prvo što sam rekao hvala vam na nagradi i kažem, a što me sahranjujete pre vremena? E sad, pazi, pre neki dan sam dobio drugu, da, Zlatnog ćurana za životno delo, a to će sada mi uruče sutradan posle premijere, 27. u Jagodini, to će sada mi uruče. Ako preživim. I sad, pazi, ako preživim. Dakle. Ja sam dobio pre neki dan. Koji sad si? Ja ne volim da se hvalim, ali sad ovakvu nagradu nema Ivan. Ko je? Sam Bekjarev. Sam nagradu, i to me mnogo obradovalo, za dečiju pesmu. Jedan časopis književni u Valjevu dodelio je nagradu i nagrada je su dobila ravnu prvu nagradu, ali znaš šta? Nagradu je dobio Pero Zubac, Baja Đaković i ja. Ozbiljna ekipa, ozbiljna društva. Sad ću da ga obradovati. Ima i on nagradu. Ima nagradu na nagradu. Za pesmu. Za dečiju pesmu. Ne zna, cac. Ne znam. Prvo, moja pesma se nalazi u antologiji. I ja imam antologiju. Ali nije dečja nego. Za odrasle pesme. Za odrasle. Nije porno. Ne, pa otkud ja se sam čekam da vidim šta. Pa otkud znam. Dobro, ali nisam to hteo da kažem. A tu se nije bitno. Imam književnu nagradu. Za esej o glumcu, konkurs Požarevac Dani Milivoja Živanovića. Požarevac. Ja sam dobio zlatno pero, književna nagrada. Eto. Ja vidim, podsjeća me na Isidoru Sekulić. Pozovemo još jednom sve, 26. mart, Sava Centar, Sumnjivo lice, obavezno dođite da pogledate ovu predstavu, nećete se pokajati. E sad malo da pričamo o karijerama. Vim ga ovdje sad krenula ovdje ozbiljno. Ja kad sam dobila nagradu, meni je moj kum rekao, je to znači da si sad omatorila. Ozbiljno? Tako je zaključio. Ja kad sam dobio, meni Čale rekao, ovo je dokaz da ova zemlja nije normalna. Sad si omatorila. Zato ti daju nagradu. Ne znam da li je to tačno. Ajde, krenemo od tebe. Jednom smo prilikom razgovarali, mislim da si mi pričao koliko ti je uloga upravnika logora Banjica zapravo možda nanela štete u karijeri, jer su te ljudi pljuvali na ulici, vređali, nisu mogli da te odvoje nikako od tog zloglasnog lika. Pa jeste, pazi, tada je bilo još uvek preživelih logoraša. I zaista, ljudi su ti, najstariji naši građani tada, sad više nisu živi, naravno, bukvalno su učeli od mene. Na drugu stranu, ili dođe, gledam onako jednim bratubilačkim pogledom i kaže, kako sam vas mrzeo dok ste igrali tu ulogu, ali svaka čast. Znaš, obično je tako bilo, a jedan mehaničar, to sam pričao više puta, moj prijatelj, da sam uvijek stavljao kuku na auto, uvijek sam vukao čamac na more, a ja dođem kod njega, jer nisam im primjerio, njegov otac koji je vlasnik hrane, živi u drugu baraku tamo. Meni posle godina, svaki godin menjam auto, pa nova kuka i tako da. Teške muke glumaca u Staroj Jugoslaviji. Da, da, da. I kažu na mene, jesi ti primetio kako moj Čale? Kaže, kad god ti dođeš, ode. Pa kažem, šta je, o čemu se? Ja mi kaže, pa bio čovjek na Banjici, ne možda te vidi očima. I jednom se mi dogovorimo i bukvalno je ovaj držao oca da se upozna sa mnom. Otac me pogleda onako mrko. Dobro, dobro, drago mi i ode čovjek. Strašno je bilo. Baš ti čovjek je još pod pesom i to. Koliko trpe glumci generalno da odigraju neku takvu ulogu i onda te to obeleži tako za... Užasno trpe.
Da li to može se predositi možda kad ti nude ulogu, pa da nekako predvidiš? Ne, ali pazi, znaš što je interesantno? Ja sam... Može, ali je izazov i to. Izazov, bravo. Ja sam prvo imao sreće da za tu ulogu budem proglašen za TV ličnost godine Jugoslavije te godine. To je 84. Ali zašto kad sam imao sreće? Ne zbog te nagrade, nego zato što sam 3 godine kasnije dobio ulogu Kurčuvića u Boljem životu. Tako da sam u 3 godine imao jednu ozbiljnu dramsku ulogu i drugu... u humorističkoj seriji, tako da sam, ono što sam uvijek i želao da budem glumac za ne jedne uloge, nego za razne žanrove. Hajde da pogledamo insert iz Banjice. Zašto je taj insert bitan? Zato što malo ljudi onako zaboravljaju da si ti foru sa ovom kravatom prodao u stvari u seriji. Već sam u Banjici to uradio. Ti si to primetio. Evo ti ruka. Ne, to retko ko primetio. Ja sam to prvi put uradio u Banjici, pa sam iskoristio za Kurčubić. Bila dobra serija, generalno. Ne, ja sam imao 9 godina kada je to krenulo da se emituje. Ja sam bio u šoku potpunom. I onda su nas već posle godine 2 dana vodili u logor na Banjici da obiđemo to i sećam se, ja ovo nisam propuštao zaista, bio sam potpuno onako smrzan. Sad čujem da će taj deo da renoviraju, da naprave neki spomen park i tako i to. Pa da, dobro, to je malo bilo jedno vreme zapušteno. Zapušteno još uvek. Pa da, mi koji smo s Banjice tvrdimo da smo u logoru i dalje. Tako nam deluje tamo ovaj život. A zato je ovde divno. Da, mislim van Banjice. Van Banjice izuzetno, samo je nama loše tamo. Vi ste nam najlon kese podrveći, ali to je neka druga priča. Caci kao Jelenče, da li je to moguće odvojiti? Ja recimo dugo nisam znao kako se zovete vi. Ja sam uvijek govorio Jelenče. Gde god vas vidim, ko igra, igra ove i Jelenče iz Radovana. Ja sam Radovana na videokaseti gledao 19 puta od početka do kraja na toj videokaseti, to je nešto 3 sata. 3 sata, Boga. I kusim. Inače, na premijeri je Radovan trajao 1 sat i 45 minuta, ali je posle dograđivan. Je li istina da on uopšte nije bio popularan prvih, ne znam, 50-100 izloženja? Ne, ali je Radmilović govorio, pustite me s premijerom, moram malo da se rasporedim. Jer Radovan je napravljen za 28 proba. Premijera je morala da izađe u kalendarskoj godini da bi pozorište dobilo neka sredstva od ministarstva. I Muci je napravio to za 28 proba. I onda je krenulo raspoređivanje polako dok Zoki nije to uzeo u svoje ruke i malo po malo i Boga mi terali smo 3 sata. Kako je to na početku vama izgledalo, a kako ste se osjećali sad? Ja sam uskočio u tu ulogu, ali vrlo brzo. Jelenčeta je igrao, i to uvek pominjem, Bora Todorović. Svarno, ja to nisam znao. I kad sam ja došao, premijera je bila 30. decembra 73. godine. Znači, to je bila diplomska predstava Dušana Kovačevića, a pre toga su izašli Tonci. To je predstava je bila ispitna predstava 3. godine Duletove. Igrao sam ja Maratoncima posle. Pošto je to tako prošlo, ja mlad glumac, tek došao u pozorište, on meni jednog dana sretne. E, mali, spremaj onog Jelenčeta i mrzi me da igram. I sreća živa je bila što sam to ozbiljno shvatio. Ja krenem da odlazim redovno na Radovana, 2, 3 prve i zovem se. A da ga pitam kad ja da uskačem, ne dolazi u obzir. Tako je bilo neko vaspitanje. Ja kažem, Bori... Da, znao se red neki. I zamislite, jednog jutra ja došao na probu nekog komada koji smo radili, Bora tu. Kaže, e, odlično, večeras ja putujem, igraš večeras. I tako sam uskočio. A kogu ste promenili lik u odnosu na Boru? Pošto ja ne znam, ja sam bio mali, nisam mogao da gledam. Zamislite vi to. Zamislite se nisam spremio. Tavo, bilo bi napet. Ovo je užas. A šta mislite, jeste vi bolji Jelenče nego što je bio Bora? E, pa sad ja da mislim. Ne, ja ga nisam gledao. Ne, koliko ste promenili lik, to me zanima. Pa znate šta, ja sam duže mnogo igrao i prosto... Televizija je čudo, naravno. Ti možda igraš na televiziji, ne moraš ni da budeš dobar čak. Samo se pojavljaš, ti si popularan. Evo, pogledajte mene, recimo. Ali ovo...
Kako podrško je. Ali zaista popularnost teči kroz pozorišnu predstavu, ali to je velika zasluga i Zorana i čitavog tima. To su bile sve Marke, Taško, Bule, drug Banjac. Sigurno da sam imao. Ja sad nemam tremu, ali je prošlo 45 godina kako se bavim ovim poslom. A sigurno da sam imao. I naravno, ta trema se ispoljava na različite načine. Uvijek dođem i dan danas, bar sat i poranije, lepo se na miru spremim, pregledam i rekvizitu i scenu i sve. A recimo, Bata je dolazio, on je tako ubijao tremu. Stojković je dolazio u 5 do 8. A onda svi moraju da jurnu oko njega, jedan mu ga frizira, drugi mu navlači pantalone. Ne, ja sam volio to polako i tako i danas radim. Imam ja drugi primjer. Pravilo je pozorišno nepisano, dođeš sat pre početka predstave. A imali smo primjer jednog glumca, mogu da mu pomenem ime, nije važno, Perica Slovenski, u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. On dođe 3 sata ranije. I sad ide zavesa, mi svi iza zavese stojimo postrani, tako je počinjao komad Mr. Dolar. Njega nema. Jedino njega nema. I uvek kaže. Pa zato što dođe mnogo rano. Ošte nije bitno kad dođeš, nego je bitno dođeš na vreme na scenu. Nije, meni je bilo zanimljivo. Bio neki događaj u Beogradskom dramskom pozorištu. Sportsko društvo Radnički je slavilo 90 godina, ako se ne varam. I tu sam ja učestvovao. Zajedno smo bili ti ja i Gaga smo govorili i onda sam ja otišao u ovaj bife da popijem piće neko i nisu hteli da mi daju. Pa i znaju, ima iskustva s tobom. Nema pića preko dana u bife. Nema. Ja kažem, nemojte, molim zove. I onda su mi rekli, sad ću zaboraviti, jedino je bilo dozvoljeno Gagi Nikoliću i nešto se kome drugom da piju. Goranu Sultanoviću, vero? Moguće. Onda sam ja trčao u hodinu Gagu da mi naruči piće. Preko veze, da. I onda je Gaga ulazio, naručio mi ovaj duple viski i tako su mi dali to. Ima pozorište gomilu svojih pravila, ja nisam znao to.